Ćao svima, dobrodošli u drugi specijal Ibex podcasta. U ovom specijalu pričamo o temama koje sve više zauzimaju pažnju javnosti, a to su teme finansijske nezavisnosti, investiranja i upravljanja vašim novcem. Danas imamo u gostima Nikolu Pejovića, zvanog Dica, koji ima više od 10 godina iskustva rada u bankama, u finansijskom sektoru, inače investitor skoro već 20 godina. Takođe je radio i u IT sektoru kao Chief Financial Officer i investitor. Pored toga, ono što je važno napomenuti ovde, a to je da ćemo pričati o temama, o svim oblicima kako možete upravljati vašim novcem, kako investirati, praktične savete ćemo davati i koji su to sve oblici vama na raspolaganju da odavde investirate i da naravno maksimalno iskoristite vaš novac. Tako da pažljivo slušajte ovu epizodu i naravno like, share i subscribe. Dobrodošla, Dica, u podcast Ibex. Bolje te našo. Srećan Uskrs. Materice, ali... Hvala, hvala. Mada smo ovo emitovali za jedno mesec dana, ali... Bolje te našo. I sećemo to. Da, izvini. Nema veze. Šalimo se, naravno. Šalimo se na početku, ali tema oko koje smo se okupili jeste na neki način dosta ozbiljna, jer se tiče upravljanje novcem, jer se tiče finansijske nezavisnosti, samostalnosti, investiranja, svega onoga što se tek negde probija kao tema kod nas. Tebe sam doveo jer ono, imaš dosta iskustva u toj oblasti i dugo si, da kažem, lični investitor, ako bih tako mogao da nazovem, za svoje potrebe. Tako da imaš tu neka i znanja i iskustva koje možeš da preneseš drugima. Pa ajde da probamo da razložimo te neke stvari koje se tiču investiranja i različitih oblika investiranja i na kraju krajeva upravljanja novcem, ličnim finansijama i sve ostalo. Kako ti se to čini ovako kao? Da će ne traje par sat. Pa dobro, onda možda i sečemo na dva dela, dobro, ali nema vez. Ovo je kao trilogija prstena, jel da? Da, znači ovo je družina od investiranja. Da, tako nešto. Možemo da počnemo s tim, kod nas se tek probija ta ideja, kao što smo rekli, znači investiranje nije nešto što je negde imanentno većini naše populacije. Mlađe generacije čini se da su više otvorene ka tome, jer imamo pristup raznim informacijama iz sveta i vidimo da je investiranje nešto što rade mnogi uspešni i biznismeni i ljudi i da je to nekako opšte prihvaćen stav da svi na zapadu, recimo, investiraju novac, pa čak i na istoku. Kako je tvoje viđanje, šta bi za tebe značilo to investiranje i zašto bi to bilo bitno da bilo ko od nas razmišlja u tom pravcu da se edukuje možda o tome, pa možda i da odvaja malo po malo neki novac za te namene? Pa vidi, mislim, puno je tu stvari koje treba da se kažu oko toga. Prvo, bitno je, važno je, jer prosto to je tvoja budućnost. O tvojoj budućnosti se radi. Znači, ne mislim sad ona fora, jao, ko zna, ne zna dan šta nosi noć, ali negde i to ima svog smisla. S druge strane, razlog zašto je to sad kod nas krenulo da bude aktuelnije. Prvo, zaista mladi ljudi lakše prihvataju te, mislim, sad kad bih rekao, novotarije, možda su kod nas, mada nisu ni kod nas suštinski. Jedno normalno, zdravo ekonomsko društvo ne troši sve danas za danas. Baza i osnova ekonomije je štednja i da kažemo da prosto se danas štedimo da bismo, znači, sutra imali više. Na tome se bazira cela, znači, uzdržavanje od potrošnje danas, na tome se bazira cela ekonomija i meni je drago kao osobi koja je ekonomista po vokaciji da je i kod nas to došlo. Znaš, pomeni se sada na zapadu, da, ja to stvarno volim da kažem, znaš kako zapadni sistemi, a posebno američki, njega moram posebno da uzmem u obzir, su vrlo postavljeni tako da te sistem tera da ti to radiš. Dakle, što ti više preliva, više ćeš investirati. Iz prostog razloga mi neke stvari u zemlji Srbiji kao, da kažemo,
tradicija jedna socijalističke države gde svima je zagarantovana penzija, zdravstveno osiguranje je besplatno i jednako za sve. Suštinski, posebno u Americi to nije tako. Znači, u skladu sa tim koja je tvoja plata, u Americi posebno se gleda kakav ti, da kažem, imaš uplaćen sistem zdravstvene zaštite i znaš, penzija u Americi, ona koju će ti država isplatiti, je mizerna, od nje ne može da se živi. I sistem je, s druge strane, postavljen tako da ti, kao što, znaš, kod nas je uvek neto, ti kad ugovaraš platu, ti ugovaraš neto platu. Moja plata je 70.000 dinara. Zapravo, meni je plata 70.000 dinara, a poslodavca ona košta dosta više, puta recimo 1,67. Da, skoro 40% više. 67, jer imaš i na teret poslodavca i na teret zaposlenog, ali nevezano, na kraju dana sve to ide od poslodavca i da kažemo da je tvojih 70 zapravo košta 115.000 dinara. E, u Americi bi ti dobio bezmalo tih 115.000 dinara koje ćeš ti rasporediti. Ćef ti u Sunčanu da ih svih 115 potrošiš sada ili da 70 potrošiš sada, a da ostatak investiraš u penziono, zdravstveno i razna neka druga osiguranja, nešto što kod nas radi država. To jest, po defaultu ti možeš ovo dobrovoljno, zdravstveno, dodatno, privatno i sve to, i to od relativno nedavno do jako nedavno to nisi ni mogao da radiš uopšte. E, u Americi sistem postane tako da ti to maltene moraš da radiš, jer ako to ne uradiš, neće ti baš biti naročito lepo, nećeš imati lepu starost i ne do ti Bog da se razboliš. Mislim, ne do ti Bog da se razboliš generalno, da. Ali sa lošim sistemom, da kažemo, zdravstvenog osiguranja, you're as good as dead. Znači, bukvalno. Tako da u tom smislu, sistem je postavljen tako da imaš razne poreske olakšice, znači bukvalno, mislim, američki poreski sistem je jako komplikovan, ali je napravljen tako da sve što investiraš u takve stvari, znači u svoju budućnost, u svoje penzione, u svoju buduću penziju i slično, da ti se tretira kao poreska olakšica i država te na taj novac neće oporezovati, a inače poreske stope u Americi su dušmanski, onako na jednom solidnom nivou, da. Na nivou fizičkog lica. Za privredu, znači, sistem je ceo postavljen tako da je privreda stimulisana da se novac okreće, što rekli našu onom vicu, znači da se novac okreće i onda se bukvalno neće ni oporezivati. Kod nas to nije tako, znači plate se uvek ugovaraju neto, ti možeš, znači ako ti dovoljno preliva, da uplaćaš i privatno zdravstveno osiguranje i slične stvari. Međutim, ljudi shvataju, a i zato što želi nešto malo više, i mi na kraju krajeva smo ekonomija koja se ipak, šta god mi misli o svemu tome, razvija, i na kraju krajeva imamo sve više ljudi koji imaju pristojne plate. I onda shvataju da ne moraju nužno da potroše sve, jer nije ni potrebno, nije ni dobro, nije dobro ni za ekonomiju. I ljudi te svoje viškove vrednosti plasiraju negde da bi im se našli za kasnije. Da li će to biti berza, da li će to biti nekretnine, da li će biti umetnine, zlato, nije na kraju krajeva ni bitno. Prosto je postavljeno tako i stimuliše se, i treba i više da se stimuliše, da mi što više štedimo. Što više budemo napredovali kao ekonomija, to je bukvalno jedna, ono, da kažemo, povratna sprega. Što više štedimo, više napredujemo kao ekonomsko društvo, čime ćemo stvarati više vrednosti i moći ćemo više da štedimo i bolje da živimo. Tako da je to nešto čemu generalno treba da se mi kao društvo radujemo i da radimo to što je više moguće. E, da. E sad onda dolazimo do tih nekih osnovnih principa. Kako, ako govorimo sad o tome, rekao si, kod nas mi dobijemo neto platu, ako si zaposlen, registrovan kao zaposlen, na tu neto platu ti možeš da raspoložeš 100%. Znači, to je tvoje i ti s jedne strane već imaš neko penziono davanje, neko zdravstveno davanje, da li ti se to sviđa ili ne,
to je već stvar ličnih preferencija, nekom je to sasvim dovoljno, neko želi više, da bi recimo investirao u neke druge stvari, da opet imaš i neke svoje lične troškove podmirene, da li postoje neki principi koji bi rekli, ok, ovoliki procenat bi mogao da odvojiš svakog meseca u skladu sa svojim ličnim potrebama, troškovima i sve ostalo za potrebe toga da štediš, da investiraš, da šta god. Jel postoje tako ti neki ekonomski principi? Ja sam negde vidio da tu negde u inostranstvu ima kao, ne znam, 10-20%, ali njihove plate su mnogo veće. Upravo to. Znaš, rano je realno pričati o tome. Jedna stvar je, mislim, osnova svega disciplina. Znaš, ja sad mogu da kažem, postoji jasno ekonomsko pravilo koje kaže 26,37% plate moraš da odvojiš. Džabe ako ti nemaš da platiš račune. Znaš, ovo suštinski mora da postoji, da dovoljno preliva da si sve platio svima i da si imao i nešto od života i da nešto ostaje. E sada, individualne ovo preferenca, neki ljudi prosto vole da štede, Piroćanci te Škotlanđani. Škotlanđani, koji prosto imaju svest o tome da im je to ulaganje u budućnost. Znači, što više možeš da štediš, odlično, to bolje, ali teško da posebno u ovom stadijumu kada gro ljudi i dalje, znaš kako ja to gledam, balco, to je moje neko individualno, znaš, prosto plata mora da bude do nekog nivoa da bi ti počeo da razmišljaš i o štednji. Znaš, ako je plata, pa, šta znam, 500, 600, 700 evra, nisam siguran, siguran sam da neko može, ali gro ljudi prosto nema mogućnost da štedi. Na kraju krajeva neki ljudi su uzeli kredite za stanove ili kredite za kola. Nije to baš štednja, ali da, suštinski ti tim novcem ne raspolažeš. Vratio si ga banci jer si dobio šta si već kupio. Ali suštinski je važno, ali ne umem da ti kažem tačno. Koliko da, god je moguće, ja, tim bolje. Jer samo dobro proizilazi iz toga i sa nivoa države, znači na makroekonomskom nivou, na nivou jedne države, ta štednja stvara mnoge druge stvari. Znači, banke, novac koji one vrte je prevashodno štednje i postoji jedan pokazatelj ovo u bankama koji pokazuje, to je takozvani loan to deposit ratio, odnosno koliko banka ima prikupljene štednje i koliko je iz toga plasirala kredita. Jer je zapravo bolna iskustva koje smo imali su pokazala da ukoliko banke štancuju više nego što imaju na nivou štednje, to je recept za krizu. I iz tog razloga centralni regulatori, centralna banka, ovo, Narodna banka Srbije, Evropska centralna banka i slično su postavile neka pravila o nivou kapitaliziranosti banke, znači koliko banke moraju da imaju svojih sredstava i takođe koliko mogu da od ušteđenih sredstava, znači koje su generisali kroz štednju što građana, što privrede, da plasiraju dalje. U tom smislu je zaista novac koji se štedi pomaže, jer banke, šta god mi o njima misli, one realno pomažu razvoj ekonomije i razvoj društva. Ne time što ćemo mi da uzmemo potrošački kredit i odemo ove godine na Tenerife. Ne, to je neproizvodna potrošnja, takozvana. Ali postoje, znači, bukvalno investicije u privredu su nešto, znači, prosto banka je pozajmila novac firmi, firma je to dobro zavrtela, napravila neki dobar rezultat, zaposlila nove ljude. Čuču, zvuču, kovučici. ali realno se stimuliše ekonomija, razvija se ekonomija i svi imaju bolje i veće plate i to tako, znači, ide tako. Ovo skalira na gore. Mm-hmm. Ali s tim u vezi, ovo što si malo pregovorio vezano za taj kako to u Americi se stimuliše da razmišljaš dugoročno, opet kod nas je generalno ta ideja da kad dobiješ platu do petog je potrošiš u potpunosti. I posle. I čak i ako možeš da sačuvaš, spiskaš sve, kupiš, ne znam, odeš u shopping, odeš ovamo, odeš onamo, nije ni bitno. Poenta priče jeste da, eto, ako to rade, da kažem, u nekim razvijenim zemljama i da ljudi i kad imaju i kad nemaju gledaju da ne moraju da potroše nužno, ne moraju da se izlože određenom izdatku, a da umjesto toga mogu da taj novac na neki način plasiraju, da se on koti, pa
da se lepo nakoti, ovaj, da bi taj neki princip ili pristup možda trebalo probati. Da se možda uzdržiš od toga da kupiš neku novu majčicu ili da odeš pet puta nedeljno ovaj, u restoran da jedeš, ovaj, jer ima ta ideja koji su najveći troškovi i kako ti to možeš da uštediš. Najveći trošak uglavnom jesu ili nepotreban šoping ili izlasci napolje, odnosno pre svega hrana i ostalo napolje. Iako kod nas generalno jeftino, opet kad sedneš u restoran, to obrni okreni, izađe na 10-20 evra ili više u Beogradu, kako gde. Ovaj, tako da samim tim to jeste novac koji ti možeš dugoročno u okviru jednog meseca ili čak na par meseci da prikupiš, pa da onda možda sa njim brataš i da ga negde plasiraš. Da li ćeš birati berzu, kripto ili šta već, to je već opcija. Ne znam, jel ovo negde pije vodu što prije? Je tako, znači, i samo stvar je discipline. Meni je drago da se stvari kod nas menjaju. Znaš, da i da li će gro ljudi jel, da izađe i da potroši svoju prvu, drugu, treću, petu platu, ali nekog momenta zaista ja, ajde kažem tako, volim da verujem da sve veći broj ljudi razmišlja u pravcu investiranja. E sad, nekom je to zabavno, kao uvidi kao vrte se tu neke pare, ajde ja ću nešto, a neko ima svest o tome. Da je to jako važno za njegovu budućnost. Kažem, u Americi posebno su stvari i prvo oni su obrazovanje funkcioniše tako i ceo sistem funkcioniše tako da treba tako da se radi. Mislim, treba i kod nas, ali sistem još nije, ne prati u dovoljnoj meri, da kažemo, ne postoji dalje da ti to, da ga kažem tako, učiš u školi. Mislim, učiš, imamo mi, ne znam, 31. oktobar, svetski dan štednje, sećam se još kad, jaka sam. Pa dobro, to klient zbija, ali to je, nije to. Ali ono što je važno je da se to zaista dešava i zbiva sve više i više. Na kraju krajeva, znaš kako, u čovekovoj prirodi je da on ipak, osim jel, hazardera klasičnih, da ipak razmišlja o svojoj budućnosti. I onda na taj način imamo mi, ljudski rod, to nešto u sebi da prosto moramo da mislimo i na svoju budućnost i da imamo neke drugačije, bolje i lepše planovi i ove stvari to omogućuju. I onda investiranje se logično nasloni na to. Znaš, prosto da znaš, da, uvijek je skopčano sa rizikom, nažalost, ali okej, postoje znači rizičnije i manje rizične stvari i znaš ono što rekao Del Boy, ono ko riskira, he profitira. Who dare wins, u ovo doba sledeće godine bit ćemo milioneri, suštinski imaš jel, takve stvari, ali se ljudi uglavnom odlučuju za neke sigurnije stvari. I štednja je jedna od njih, mislim. Znaš ti sad kad pogledaš, štednja je, posebno danas u doba ove superinflacije, nije baš naročito mudro držati, ne, loš sam rekao, ne, nije naročito mudro. Postoje, ti de facto sada držaš novac u banci na današnji dan, znači do ove priče sa Ukrajinom to možda nije bilo toliko tako, možda je bilo, možda i nije, sada je definitivno tako. Kada imaš ovakvu inflaciju, držanje štednje u banci nije trenutno najpametniji potez. Gubi se novac. Pa jeste, ali sada pre nego što odete do banke da podignete sav svoj novac, te stvari se menjaju. Mislim, kamatne stope će se menjati, će se dizati, jer će morati barem do neke mere da prate inflaciju. I na dugi rok to je i ta inflacija će proći. Ali je važno da postoji novac koji mi štedimo za budućnost. Što će nam omogućiti razne neke druge stvari, a opet kažem, postoji ljudi kojima sve to i zabavno, interesantno, novo, a posebno mlađim generacijama, jer je u dobre meri napravljena ta demokratizacija investiranja. Znači, nije sada više toliko ni komplikovano ni teško investirati na berzi, investirati u kriptovalute, investirati u razne neke druge modele tehnologija, neke stvari omogućuje da budu interesantne i dostupne, pa čak i investiranje u umetnička dela. Znači, ja ne moram da imam trenutno 5 miliona evra da bih kupio Picassovu sliku. Znači, mogu da kupim, možemo da pričam posle o tome, znači, deo Picassove slike, tako to je interesantno. Znači, ima načina
kako da se, da se novac uposli, da daje, znači da, da daje neki prinos. Prosto jer mi se odričamo svog novca, danas odričamo se od te svoje potrošnje, to je baza ekonomske nauke, da bismo dobili neki prinos na to, na koji će biti veći nego ono što smo uložili. Jel? Tako je, tako je. S tim u vezi, kod nas generalno cijela ta ideja vezana za, ajde kažemo, novac i kod nas mi se čini kao da je usmerena ka tom nekom komunističkom ili zaostalom iz komunizma da je novac loš, da u suštini sve što ima veze sa novcem je loše i da ljudi koji imaju novac su uglavnom ili lopovi ili su to pokrili, da oni to treba na neki način da, da vrate. Ja ne želim da ulazim u tom da li je neko pojedinačno to uradio ili ne, ali generalno te naše ideje koje imamo o novcu mi se čini kao da idu od generacije do generacije i da samim tim utiču možda i na mlade ljude koji žele da možda investiraju, savjetovaši se sa svojim najbližima koji su možda stariji, ono, imaju što se kaže, prošli su dosta toga, ovaj, da ih oni prosto odgovore od toga jer to je za njih sve prevara, to je sve ovaj, nesigurno i tako dalje, bolje ti daj ovom malom da uloži da znaš, sa kompjuterima on dobro radi. Da. I tako dalje, i tako dalje. Negde ta finansijska pismenost naša fali. I zato bih i se i nadam da će i ovaj i drugi programi koji ćemo raditi na neki način doprinuti tome da se ta demokratizacija informacija dovede i do nas. E sad, kada dođemo do toga koje su to sve opcije koje nam su nam raspolaganju vezane za investiranje. Ti si pomenuo berze, pomenuli smo, ne znam, i nekretnine, umetnine i tako dalje i tako dalje. Štednja, mislim, štednju, naravno, banci, banka. I dalje najzastupljeniji vid investiranja, ali da. Legitiman. Ajde onda da počnemo od štednje. Šta ona sa sobom nosi, rekao si sad, u ovim vremenima ona nije možda najmudriji. Da, ali da, to je stvarno sada toliko specifična situacija trenutno da ne bih voleo da se stekne pogrešni utisak. Mm-hmm. Štednja je, znaš, mislim, za investiranje ono što reče mudri finansijski stručnjak Del Boy, he who dares wins. Znači, bukvalno rizičnije investicije donose veći prinos. Potencijalno veći. Sad, kao ja sam otkrio toplu vodu, ovo je genijalno bilo što ste čuli, ali suštinski, gledavši tako, štednja u banci je jedna od najsigurnih stvari koje možeš da uradiš i najpredvidivih. Ti si danas uložio 100 dinara, za godinu dana ćeš imati 103 dinara, recimo. Znači, prosto, i treba ne znam kakav smak sveta da se desi da to ne bi bilo tako. Znači, banke garantuju svojom imovinom, tra-la-la, mislim, to definitivno jeste tako. Prinosi su mali, predvidivi i velika je sigurnost. I to je ima svoje draže. Znaš, 3% na 100 dinara je ništa. Ali ako je moj, da kažemo, novac koji ja imam ušteđen ili nasleđen ili kako već 10 miliona evra, 3% će mi biti sasvim dovoljno da živim. Što više para imate, već je taj 3%, tih 3% da, je više, tako naravno. Je, bit će mi sasvim dovoljno za jedan lep i lagodan život, a pipnuo nisam svoju supstancu, na kraju, na isteku ovog perioda štednje, meni se taj novac vraća plus moja kamata, znači tako da to ima svoje draži i štednja u svakom nekom, kada budemo posle pričali kako treba da izgleda optimalna diversifikacija portfolija, znači gde smo sve uložili novac, štednja treba da ima svoje mesto. Ona zaista treba da ima svoje mesto. I ajde odmah da kažem, znači ja recimo volim da, i ja to tako u svom jel, kao investicionom portfoliju, imam, ja konkretno imam svoju godišnju platu. Znači, ali neka bude barem 6 mjeseci vaših mjesečnih troškova ili svih godinu dana imajte u štednji. U toj nekoj sigurnoj varijanti, sigurnoj u smislu to je predvidiv i jasan prihod, ali ono što je najbitnije to su super likvidna sredstva. U smislu, sutra da mi trebaju razoročit ću ih iz banke, možda ću dobiti kamatu, možda neću, nije bitno, ali ta sredstva su tu. Ako se desi neka ružna, nepredviđena stvar koja su u životu realno dešavaju, uvek mi je taj novac na raspolaganju, recimo ostao sam bez posla, mislim da lako bilo, ali dešava se. Tako je. Znači, znam da narednih 6 mjeseci do godinu dana nemam taj stres, jao Bože, ono, šta ću, kako ću,
to je vrlo, vrlo smislena stvar, da ono, pametni investitori imaju uvek deo novca u gotovini. Na kraju krajeva, i ako mi izleti neka once in a lifetime ovo prilika koju umeju da se rese, dobro je da imaš novac u onoj kasici prasici koju ćeš uvek razbiti. Sad, bukvalno, ta kasica prasica stvarno nema razloga da ti bude kod kuće, to su one te famozne slamarice o kojima smo toliko slušali, neka bude u banci, ali ćeš uvek moći da ga razoročiš šta god da se desilo, i mislim da to ima svog smisla. Štednja ima svog smisla, ali ne mislim da, što je naravno moj stil investiranja, da sva sredstva treba da budu tu, posebno sa ovako niskim kamatnim stopama. Znaš, možda do pre 6-7 godina kada je kamata bila 4-5-6% godišnje, to je možda imalo... To pričamo o referentnoj kamatnoj stopi, znači Narodne banke. Koju dobiti, ili kamati koju ću dobiti u banci. Okay. Znaš, bila je, znači, mislim da je... 14-15, ne mogu sam tačno da se... Sigurno je bila 3-4-5%, u stvari čak i pre, do politike jeftinog novca, i sad ne ulazim. Dobro, to, dobro. To još i nekako. Danas sa ovako niskim kamatnim stopama, znaš, mislim, čak iskreno, ja sam se osmelio da više uđem u berzu onog momenta kada su kamatne stope toliko bile oborene da mi to više nije imalo smisla. Zadržao sam deo novca u banci kao štednju, po ovom principu koji sam rekao. Znači 6 meseci, otprilike vaših ličnih troškova. Ali 6 meseci, znači lepo sam... Troškova koje vi svakog meseca morate platiti. Znači, da kirija, to telefon, ovo... Rata za stan, kirija. Da, razumijem. Ili kirija, struja, voda, telefon, povremeni odlasci u restorane, znači bukvalno napravimo da to ima nekog svog smisla, da naravno 6 meseci do godinu dana imam tu stvar pokrivenu. Kažem, i to ne dirate, to je zaleđeno. Da, to je negde tamo i ne razmišljamo previše o tome, osim kad se neke izuzetne stvari dese i moramo da aktiviramo to. Ostatak sredstava bi imalo smisla da se, posebno u ovom momentu, plasira drugačije. Ja kažem, ja sam bio drugačiji tip investitora dok su kamate bile više. Recimo da do pre možda desetak godin, ne, manje, 6-7, mi je, boga mi, svih 60-70% bilo u, kako se zove, u štednji. S druge strane, morate da vidite kakva je vaša lična priča. Naprimjer, ja imam sad, jel, radim u IT kompaniji, to je stvarno jedno jako dobro iskustvo za mene. Počeo sam drugim očima da gledam kriptovalute i dalje, ne da nisam evanđelista i dalje nisam ni fan, ali razumem, zaista počinjem drugačije da sagledavam. Da, doći ćemo i do toga. Pričat ćemo o tome, da. Ali, i, znaš, ono, često me pitaju kako uložiti novac. Ljudi kojima je... niske kamatne stope, one nisu dobre za štednju, ali su savršene za kredite. To samo znači da su pare nikad jeftinije. I sad nije ovo bivši bankar koji želi da vas napali da uzimate ovo ponovo kredite. Realno je ono što sam svima pričao, ljudi, manite se štednje, uzmite, imate svoj stan? Nemo. Uzmite stambeni kredit, nikad jeftiniji nije bio i neće ni biti. U narednih x godina stambeni kredit neće biti jeftini. Može da bude samo skuplji. Nažalost, već ima nekih tendencija da će od naredne godine stvari krenuti da se menjuju, da se dižu te kamatne stope, ali suštinski, nema potrebe da mi razmišljamo o ne znam kakvim investicijama. Sad je dobar moment da se uze stambeni kredit, i cena nekretnina je skočila. Ali kad razmisliš, investicija u svoj sobstveni stan je dobra na mnogo nivoa. Prvi, nećeš plaćati više kiriju. Drugo, ukoliko uspeš, a očekuje se da uspeš da ga otplatiš, dobiješ si svoj stan. I gledaj sad ovako. Cena kvadrata je, da, trenutno u Nišu onako solidno visoka. Zapravo, mi smo se izjednačili. Jeste, ali se Niš izjednačio sa Novim Sadom, što je meni frapan, ali da, stvarno frapan. Da, da. Beograd je ligovica on, ali novogradnja u Nišu je uspela da se izjednači sa Novosadskom, što je meni volim ja Novi Sad, volim Niš, ali ne, nije realno. Neočekivano mi je, znači stvarno mi je neočekivano, ali okej, to je zakon ponude i tražnje, možemo i o tome da pričamo zašto je do toga došlo.
To je to što jeste. Ali gledaj to ovako. Ti si sada investirao i ti si zapravo investirao u svoj stan. Kupio si u narednih 5, 10, 20, 30 godina, ti odvajaš deo svoje plate da bi kupio stan. Kada se tih 30 godina završi, ti imaš svoj stan. Ostavit ćeš ga, zdravlje Bože, svom detetu. A jedje da ne gledamo ono kao familijarno, roditeljski, nego puko investicijono. Za 20 ili 30 godina cena nekretnine će sigurno vredeti, pa makar više nego što je bila inflacija u tih 20-30 godina. Znači, investirati u nekretninu je investicija. Plus, ima onu lepu stvar da možeš da imaš pasivni prihod, ako ne živiš u tom stanu, možeš da ga rentiraš i da dobijaš neku kintu za to, što je jako lepa stvar. Znači, koja, još ako možeš da pokriješ da ti plaća ratu za stan, savršeno si uradio. Znači, ali čak i da ništa od toga ne bude, nakon x godina kad si otplatio stan, dobio si stan u kome ti živiš, što ti je jako važno ima čerka šta umira, da ne znam. Ali suštinski, investicijono gledano, ti si investirao u nešto čemu će vrednost za 20 i 30 godina biti samo veća. Mm-hmm. Treba ne znam kakva tarapana da se desi da cena stana bude niža. Tako da investiranje u nekretnine je uvek dobra investicija. Znači, prosto jeste. E sada, da napravimo sad paralelu, ona 6 mjeseci, godinu dana i stan. Znači, treba razumeti šta su prednosti, šta su nedostaci. Da, novac u banci je, jako je mala kamata i ne zarađuje ti bog zna šta. S druge strane, rentiranje nekretnine koju si kupio ili za koju si uzao stambeni kredit donosi neki novac od rente. S druge strane, ako ti zatreba novac za nedobog šta god, ovaj novac samo razoročiš, a stan ne može da razoročiš. Moraš da ga prodaš, koza i nad posla, tačno kad tebi treba novac, ta su cene nekretnina niske, ili tebi treba brzo novac, moraš da ga prodeš ispod cene i ne prodaje se danas za sutra. Znači, prosto ne ide tako. Moramo da razumemo prednosti i nedostatke svake takozvane investicione klase. To su, znači, štednja je jedna, uslovno rečeno, investiciona klasa. Nekretnine su druga. One imaju stvarno velike prednosti. Imaju taj pasivni prihod, na dug rok im ne pada cena i zapravo im sigurno raste i prati makar inflaciju, a verovatno i više toga. Čak kad razmišljamo tako kako se mi približavamo Evropskoj uniji, a volim da verujem da se ipak približavamo Evropskoj uniji, cena kvadrata samo raste i to vidimo, to se dešavalo i u zemljama tipa Poljska, Češka, ali i Rumunija, Bugarska. E sad, trik je što se neće desiti svuda. Znači, ovo zvuči malo glupo, ali bojim se da je tačno. Nije ista cena investicione nekretnine u Nišu, Novom Sadu, Beogradu, Zlatiboru i Koponiku, ili Kovinu. Čak i ono, Kragujevac, Užice, jel tako? Vidiš, to je... Kragujevac, ovo istraživanje koje je rađeno, mislim da ga je danas objavio, je pokazalo da, znači, ok, Beograd je 7, 8, 9, Beograd na vodi stan od 100 kvadrata prodat za 900.000 evra. I to, mislim, druga ruka čak, pazi, druga ruka. Ovo, Niš i Novi Sad do 2.500 evra kvadrat, ali Kragujevac, koji je univerzitetski grad, četvrti grad po veličini, nije on toliko manji od Niša, on je manji od Niša, ali nije toliko manji od Niša. 1100 do 1300, pazi, Niš do 2500, Kragujevac 1300, duplo manje. Meni je to bilo neverovatno i rečeno mi je da je, jedan prijatelj mi je rekao da postoji, znači, jedno istraživanje jedne kompanije McKinsey, koje tako prilično su cenjeni, koje zapravo baš u tim zemljama u tranziciji pokazuje da na tim premium lokacijama u najvećim gradovima i top turističkim centrima tipa Koponik, svakako Zlatibor, pretpostavljam. Ne u poslednje vreme, da, ludilo. Da, ne znam da li je hype ili je dugoročno. Znaš, recimo, Koponik, ja kapiram da je, ja koju sam ono baš volim da skijem, shvatam da je to, Koponik se stalno
investira, da, i hoteli, ludila, diskoteke, tralala, ali i staze. Na Zlatiboru tu imaš dve staze ili tri. Znaš, jako, da, on čak nije baš skijaški centar. Pa upravo, znaš, kod dođemo Zlatibora, tići će ono, do Jahora. I u tom kontekstu ne kapiram da li jeste ili ne umem da kažem. Mm. Ali, znači, ta premium mesta imaju... Čak ono će kad, prerasti je, nego čak, sve ostalo. Istraživanje kaže sledeće. Čak i ako padne cena, na primjer, sad cena u Nišu je 2300 evra kvadrat. Za tri godine može da se desi da cena bude 1700. Uopšte nije van pameti. Čak ono osjećaj stomaka mi kaže da to uopšte nije van pameti. Ali na 10 godina, znači 2032. godine, cena je veća od 2300, odakle smo krenuli. I u tom kontekstu ti si dobro uradio što si investirao u tako nešto, a pare nikad jeftinije. Mm-hmm. Jer si kredit uzeo povoljno. Mm-hmm. Tako da cena kredita će rasti jer je vezana za Euribor, ali da ne ulazimo sad mnogo u ekonomsku. Ali to je, ali znači, zaduženje, kao što negde to i Robert Kiyosaki i mnogi drugi govore, zaduženje nije toliko loše ako je za dobru namenu. To jest, ako tako time je stvaraš neku novu vrednost. Tako je, znaš, to je ono što sam rekao malo pre. Ako smo uzeli potrošački kredit da bismo otišli na Tenerife, jer smo čuli da je mnogo cool da idemo tamo na letovanje, to je merak, to nije proizvodna potrošnja. A kupovina investicijne nekretnine je, znači, ona ti i daje novac u budućnosti, imaš i pasivne prihode i čak si zaštitio, mm-hmm, investirao si, mm-hmm, prava. Znači, ako pored toga, recimo, ne znam, može da bude potrošački kredit, ako, recimo, zbog toga ti možeš da odeš na neki kurs usavršavanja ili konferenciju. To je prava investicija. To je investicija. Ja sam investirao u sebe da bi, i uložio sam par stotina, par hiljada evra, ne znam, da bih u budućnosti privređivo, zarađivo više. To su smislene stvari. Ne kažem sad da ne treba uzimati... Pa zapravo nisam siguran da li treba uzimati potrošačke kredite da bi se išlo na letovanje. Znaš, prosto ako ne možeš ako da ne se možeš, sastaviš... Onda nemoj. Znaš, ono, mislim da na zapadu veći broj ljudi to bolje razume nego mi, da ono, prostreš se koliko ti je čebe. E sada, s druge strane, znaš, ja kad sam, pošto 11 godina sam po bankama radio, ja kad sam ovo u ovoj kompaniji gde sam sad u ovoj IT firmi, držao sam predavanje koje sam zvao Confessions of an Ex-Banker. Znači, sad, ono što banke zaista rade, mislim, ja razumem, to je ono, ti potrošaj, one te, pogledaj ti reklame, znaš, kao stvarite svoje snove, ma da, idemo, ma kupit ćemo i TV od da, metra, to je marketing. Ma idemo, pa, ali prodaje ti priču. Ali, da, jasno, ali mislim, taj sales pitch je mnogo zeznot, ono, gađa ti tu jednu žicu, emociju. Idemo, da, kao može, ti si kralj sveta i slično. Ja razumem, znaš, ali suštinski, ako ti ne možeš, ako moraš da uzmeš potrošački kredit i da ga razvučeš na 12 ili još gore 24 meseca da bi ove godine otišao na letovanje, pa druže, nemoj to da radiš. Mm-hmm. To nema nikakve logike, ja razumem. Da. I zadovoljstvo se, ali ako čak duže od godinu dana nema elementarne... To ćemo da napravimo jedan poseban specijal o tome kako jeftinije putovati, pošto kod nas je generalno ideja da ti kad putuješ moraš da putuješ ili kolima, ili moraš da ideš u hotele, moraš da ideš u neke ozbiljne smeštaje, eventualno apartmani ako su neka grčka ili tako nešto, jer manje više u Grčkoj ići u hotel je ravno samoubistvu. ali postoje mnoge druge opcije, pogotovo sa jeftinim letovima i tako dalje, gde ti možeš za mnogo manje para da odeš na mnogo lepo letovanje, nego što bi to, recimo, išao preko neke agencije ili išao neka poznata turistička mesta, ali to su neke naše navike. I to će naravno mlađi ljudi raditi. Da, ali, znaš, to su neke navike koje kod nas su duboko ukorenjene, kao i taj odnos prema novcu. Znači, tako je. Imam tu neku teoriju o tome da mi volimo da putujemo na 6 destinacija tokom života, kao Srbi, ono, većina Srba. Prve 4 su Halkidiki. Tako je. Otprilike, znaš, ali i shodno, da kažem, vremenu u toku godine. Ali ajde da se ostavimo toga. Znači, u principu, kredit nije loš, pogotovo ako je u pitanju kredit koji ćete podići za podizanje neke vrednosti. Da li je to vaše lične vrednosti, da steknete neko novo znanje, neko novo iskustvo, prisustujete konferenciji, sajmu gde ćete možda upoznati neke ljude ili možda probati da prodate neki svoj proizvod, ideju ili tako dalje.
ili sa druge strane da eto kupite i možda neku nekretninu, da li će to biti investicionog karaktera ili za vaš ono da imate krov nad glavom, to je već dakle, to su već opcije. E, ali tu stvarno moram da se osvrnem na jednu stvar, to ovo ljudi upadaju u jednu zamku, ne promisle jednu stvar dobro. Mislim, iako apsolutno si u pravu ovo. Dobro, dobro, naravno. To je apsolutno tačno. Međutim, ljudi se često osmele na stambeni kredit ovim rezonom. Rata mi 200 evra, ovo, toliko plaćam kiriju. Kao šta, kao bolje da, ono, kao bolje da plaćam ratu nego da plaćam kiriju, ono, jer ono, na kraju dana ostane mi stan. Što je apsolutno tačno. Postoji samo jedan sitni mali zez koji kaže, ako staneš bez posla ili nešto se ružno desi, ti otkažeš svom stanodavcu ovo stan od 200 evra i odeš, vratiš se mami i tati ili šta već uradiš ili odeš u manji stan, a kod banke no, oni nisu baš tako voljni da, pošalju ti neke fine čike. Da ti kažu, dobro važi kao, evo, ne moraš da nam plaćaš dok se ne snađeš. Mislim, razumeš, tu je jedna stvar koja prosto ne stoji. Ali čak i pored svega toga, treba, kako sam ti rekao, ima smisla razmišljati o raznim investicijama, ali u ovo vreme stvarno treba uzeti, imati svoju nekretninu. Posebno mladi ljudi, posebno IT-evci koji njima ono, svakako mnogo, da mnogo više zarađuju, imaju zaista veći ovo, višak nego neko drugi. Ima apsolutno smisla da prvo to rešavam. Znaš, može i kripto i sve, plus verujem da može i jedno i drugo, ali uzmi reši sebi stambeno pitanje, ono, domaćinski je i investicijono je mudro. Znači, tako da te stvari treba treba tako raditi. Posebno treba koristiti moment jeftinog novca, koji je de facto i dalje, i dalje tu. Jako jeftin. Znaš, kad sam ja kretao da radim u banci, ovo što je bilo 2.5, Euribor je bio 5% i ti nad taj Euribor imaš još marginu od recimo 3%. Znači, krediti za privredu su bili 8%. Sada su ti isti krediti, recimo Euribor plusti ili čak i manje, ali Euribor je nula ili čak minusno i onda je sada kamata znači 3-0.5, 2.5%. Znači, krediti su bili skuplji, sada su jeftini, to treba iskoristiti jer ćeš manje da plaćaš. Znači, tako da, u tom smislu, stvarno mislim da je važno da svako koji je u mogućnosti da ovo uzme da obezbedi prvo nekretninu za sebe, ako je tako nešto moguće, jer je i investiciono gledano, to apsolutno ima smisla. E sada, neko možda to već ima, neko prosto ne... Znaš, neko prosto grtko se osjeća da 30 godina banci dugujem nešto. To je fair enough, ja to... A i daleko je možda da skupo komertal... učešće za stan. Tako, to je, to nije mali... Da ga obrnem pa, obrnem, pa da napravim učešće. Znaš, i tu... Imaš jeli druge investicione klase koje su jako popularne u svetu, pa i kod nas. Znaš, zašto je to sada popularnije? Pa zašto se sada više investira na berzi nego pre? Pa jednostavnije je. Znaš, kada sam ja počinjao da investiram na berzi, prvo investirao sam na Beogradskoj berzi, što je, sad shvatam kako je to... kako je to bio pogrešan potez i to je veliki eufemizam. Mislim, do duše, trenutno država Srbija zaista donosi par zakona i radi na tome da razvije Beogradsku berzu. Znaš, mi dok nemamo razvijeno tržište kapitala, a berza je tržište kapitala, mi nećemo imati stvarno razvijenu državu. Ovo, i svakako Beogradska berza je trenutno ne bih je preporučio za investiranje, posebno ljudima koji tek počinju sa investiranjem. Malim mnogo, investitorima je... Tako je, zato što je previše ono što se i nekad je bila, ne verujem i da je sada drugačije, previše plitka u smislu da sa malo novca možeš da praviš velike poteze, što je savršena stvar za špekulante. A špekulanti obično funkcionišu tako što se mali investitori tipa ti i ja opečemo, jer smo poverovali da je to tako. U tom kontekstu mislim da je mnogo bolje, mudrije, smislenije investirati u svetske berze, u globalne kompanije koje poznajemo, koje razumemo i na kraju krajeva i one su
mnogo su stroži, prosto jako su strogi uslovi za izlazak na, na primjer, američku, na njujorsku berzu, zaista je, su strogi uslovi koje kompanija mora da ispuni da bi mogla da izađe na berzu. Razlog zašto u Srbiji berza nije popularna, jedan je što je sama berza plitka, druga što je Zakon o akcionarskim društvima napravljen tako da ono prosto ne želiš da praviš akcionarsko društvo, previše je komplikovano. U Americi je to mnogo, mnogo drugačije i bolje i ono što je najvažnija stvar, kad kažem da je dostupnije, kada sam ja kretao da investiram na stranim berzama, bilo je samo par opcija i sve su bile relativno komplikovane, skupe, ja sam... U smislu nekih načina kako da kupiš akcije na svetskoj berzi. Da, mislim, Erste je, ok, ja sam u Erste uradio dosta dugo i, i imali smo mogućnost da, da investiramo tako, mislim, svako imao, ne samo ja kao zaposleni. Ali je bilo relativno malo ljudi koji se time stvarno bavilo, jer je bilo i komplikovano, to su mailovi, potpisivanje naloga, nije ni bilo dovoljno informacije. U tom smislu, demokratizacija investiranja omogućava da danas postoje platforme za trgovinu preko mobilnih telefona, preko računara, bez da ja išta imam komunikaciju sa svojim brokerom, znači dosta toga ide po, po automatizmu. I u tom smislu je jednostavnije, bolje i imaš mnogo, mnogo više informacija, foruma, Reddita, YouTube kanala. Znači, bukvalno, možda čak im i previše sad, znači, informacija. Da, treba biti oprezan, koga od njih slušati. Je, tako je, znači, teško je sada ono razlučiti šta je ono zdrav razum, a šta je hype gde neko prosto pokušava da, da uvali neku priču. Ali i pored toga, sa malo studioznim pristupom jednostavno je investirati. Znači, postoje postoji par platformi koje sada funkcionišu kod nas. Mislim da ona Tradewin24 funkcioniše kod nas. Ima par nekih koje funkcionišu samo u inostranstvu, recimo Interactive Brokers. Ali ona je dostupna i našim građanima. Ali je dostupna, tako je. Znači, ja imam nalog na ovo Interactive Brokersu. Izazov, a čak nije ni to, je prebaciti novac na račun u... Platiti depozit na vaš nalog. Sa koga će se kojim će se trgoviti. Tako, trgovati, tako. Bukvalno. Ali ni to sada, znači, nije naročito komplikovano pomoću TransferWise-a, PaySend-a ili neke druge. Ili, čak ja sam zadnji put kad sam, znači, za Interactive Brokers prebacivao novac, bukvalno sam otišao u banku. Znači, dao sam im instrukciju, ovo, rekao, toliko para, koštalo je malo više, mada nije bilo nešto dramatično. Tako. Ovo, i bukvalno prebačen je novac tamo i onda online sa svog mobilnog telefona ili sa računara. Možeš i da kupuješ, da. To je dobra stvar. Mislim, ja sam prvo saznao za, eto, te neke platforme. Postoje, znači, ako sam dobro razumio, Tradewin24 jeste... brokerska kuća, tako? Pa, u suštini uvek... Oni se tako registrovali, ali su oni kod nas bazirani. Znači, to je naša, registrovana je kod nas. Ja mislim da je ispostava, nisam... Mislim da, oni, da u suštini su, oni su u suštini, ako sam dobro razumio, preko njih možete da kupujete akcije i sve ostalo na Interactive Brokers platformi. Znači, oni su neka vrsta posrednika do Interactive Brokersa, ako sam dobro razumio. E, ne znam, ili su, ja čak mislim, ali na kraju krajeva nije ni važno da, ali da, jedno ili drugo, ja čak mislim da su oni platforma za sebe, znaš, ali nisam istražio, nije me u principu, šta je poenta priče? Poenta priče da je Tradewin24 registrovan kod nas i samim tim podleže našim propisima, tako da u slučaju da se desi neki lom sa njima i da oni možda, ne znam, izgube svoj kapital koji imaju za ulaganje, vi ćete moći preko nekih instrumenata koji postoje u finansijskom sistemu da možda povratiti deo vašeg uloga. Ne možda sve, ali deo. Sigurno ne sve, a ne bismo da se... Znaš kako, berza nije banka. Ne berza, ali ko ću kažem depozit. Se njima, da. Ako se njima, njima nešto desi, a da. Ne... Njima, da, ne berzi, da. A s druge strane, Interactive Brokers nisu kod nas registrovani, ali oni su otvoreni za naše građane i sa druge strane, kada napravite nalog tamo, vi dobijete
tako reći, ugovor kojim su regulisana vaša prava i obaveze. Sad, sa tim ugovorom oni jesu regulisana platforma i institucija u više zemalja, da ne kažem Americi, ne znam, Engleskoj i tako dalje. Da. Da, i imaju dozvole, sve to čisto, znači nije to ništa ono ispod žita ili tako dalje. I ja sam imao to iskustvo da sam otišao u svoju banku, da sam dobio od strane Interactive Brokers platforme instrukcije za uplatu depozita. I tu je bila neka procedura, kao što se rekao, neka naknada se plaća i na to onda su izvršenje, da kažem, uplata depozita i kad se uplati vi možete slobodno da trgujete na berzi. Tako je, jer berza inače funkcionira, fizička lica, znači institucionalni investitori mogu, a fizička lica ne mogu lično da direktno učestvuju na berzi. Mora da postoji broker, odnosno posrednik koji to radi u njihovo ime i za njihov račun. Znači, otvori se novac na poslovnom računu kojim upravlja broker. Onako kako mu mi kažemo, ali suštinski on je taj koji pušta nalogi, s tim što mi to ne vidimo. Znači, kada ideš preko platforme, ti daješ nalog i to ide. To je sad elektronski. Tako je. U Erste, znači ovo što ja i dalje radim, jer gro para mi je tamo, znači to je bukvalno mailovi, sad više nemam potpisanje, sad se modernizovali pa idu samo mailovi. I postoje provizije. Interactive Brokers je ljubazan u smislu da za fizička lica ne postoje čak ni provizije za držanje, postoje čini mi se provizija za trgovinu koja je tipa pola dolara po transakciji. To ako ste takozvani dnevni trgovac, ako često trgujete, kupujete, prodajete, onda ne, postoje neke provizije. Postoji svakako pola dolara ili dolar po transakciji, ali to je, mislim, čovječe, dolar, to je 100 dinara. Znaš, ali ne postoji. Interactive Brokers je do relativno nedavno imao mesečnu rentu. Ajde, mislim, plaćanje mesečnih troškova od tipa 10 dolara, to su ukinuli. Tako da sada nemaš više to. Imaš samo, znači, pola dolara ili dolar po transakciji, što je ništa, pa mislim, znaš, igraš se valjda barem sa 500.000 dolara, ne sa 10 i 20, pa da, znaš, da, 20 dolara, 1 dolar je 5%, i kao, to je mnogo. Ovako tako. Je suštinski skoro, neosetno, realno je neosetno. E, naravno, tu sada dolazim do pitanja gde, šta i kako investirati. Mm-hmm. E sad, ajde probamo da počnemo sa tim šta je potrebno da ti kao neko ko želi da investira, sa čim je potrebno da se upoznaš, da li je potrebno da se nešto edukuješ i tako dalje, da bi mogao da donosiš adekvatne odluke na berzi. To jest, da sa nekim svojim predznanjem, kako se kaže, s kojim predznanjem ideš u kafanu, s kojim predznanjem dolaziš na berzu. Zanimljivo su veći. Da, malo veći, jer rizici su naravno veći. Da se razumemo, znači ti na berzi možeš i da dobiješ, možeš i da izgubiš. To je kao i u životu. I to solidne pare. Da. Znaš, mislim, ja to par puta sam ti ovako off the record i rekao da ja ne dajem finansijske savete ljudima. Par puta sam to uradio i kako to Marfi odradi, znači ja kaže, ovo mi deluje kao dobra priča, ajmo to, i kao ljudi, ti se kao stručnjak, može, važi, idemo, i sutradan to na dole. Par prijateljstava sam pretvorio u poznanstvo, ono, tipa, javimo se jedan drugom na ulici, i to sam to stvarno prestao da radim. Znači, na berzi se novac gubi, a može i da se dobije. Da. I tu je bitno da razumemo i koliko ti novca odvajaš za takvo to ulaganje. Kad znamo da se novac gubi, mnogo je dobro, a ok, kao hoćemo da vidimo, to je kao interesantno novo, da vidimo šta je, kako je. Aj, nemoj odmah da ulažemo celu svoju životnu ušteđevinu u to i posle da se češkamo za glavu šta nam se desilo. Ajmo da počnemo, imaju Amerikanci taj izraz mad money, odnosno novac koji zaista sam spreman da izgubim. To je, recimo, ja tako investiram, recimo, u kriptovalute, odnosno sam investirao. Znači, prosto cifra koja je meni komotna da izgubim, možda je to nekom 100 dolara, nekom 500, nekom bi sigurno i 50.000, i prosto, znaš, mogu bez tog novca, bo ono, ako se desi, desilo se, ako se ne desi, bo, bože moj. Znači, nema svrhe ulaziti sa velikim novcem u nešto što ne poznaje. Mislim, nema svrhe. Izgubit ćemo novac,
po pravilu. Mm-hmm. Po pravilu mm-hmm. će biti tako. Nema razloga to da radimo. Ajde da počnemo sa nečim što smo spremni da izgubimo, a i kad smo izdvojili, evo, ajde neka bude 1000 evra. Da zaokružimo cifru pa da znamo da razumemo. Recimo sa 1000 evra ulazimo u priču, postoje rizičnije i manje rizične ovo. Mislim, svi su gledali Vuka sa Wall Streeta i to su znači super rizične hartije od vrednosti koje su one zvane. To je razlog zašto je on brzo napravio novac. Tako je. Jer je prodao priču svima da je to fenomenalna stvar. Da, a bile su krš, mislim, ono, što kažeš, ni s lemilicom da ga ne pipiš. Da, to je, ima je neki izraz, ajde prom da se setim, da ne ispadnem vulgaran, ali tako je on rekao, citiram Vuka sa Wall Streeta, da je u fazonu, dok im uvaljujemo akcije IBM-a, Intela, Microsofta i ovo ostalo, onda ćemo da im uvalimo govna na kojima mi uzimo 50% provizije. I onda su... SD50, bojim se da je mnogo više. Da, ali oni su tu radi novac, ne na ovim najboljim akcijama. Ali upravo postoje, znaš, akcije koje su stabilne. To su firme koje su, ono, dosta dugo postoje i biznis model, znači poslovni model im je takav da od profita koji prave, gro toga vraćaju nazad investitorima kroz dividende. To su Coca-Cola, McDonald's, znači takve firme, Procter & Gamble-ovi, Ariel prašci, sve to. Znači, ima takvih firmi koje prosto tako funkcionišu. Od 100% profita koji naprave, 30, 40, 50, 80% u nekim slučajima, čini mi se da se rekao da ću o rejtovima da pričamo, one po zakonu, znači, moraju i veći deo svog profita da ovo vraćaju kroz dividende, ali za razliku od njih, ove akcije su prosto, samo ako se desi nešto super neplanirano i neočekivano, možemo da očekujemo da će Coca-Cola u narednih 5 godina da izgubi poziciju koju trenutno. I zato oni ulaze u ono tako kako ih zovu blue chip, el tako? To tako su, je, tako je, to izuzetno su vredne koje su prošle sve provere. Jeste, s tim što treba da znamo i sledeću stvar. Znaš, gledamo ono, vremensku perspektivu. Znaš, postoji jedan indeks ovo, koji se zvao Nifty 50, znači u Americi gde je bilo 50 ultra mega giga najnapucanih akcija koje nikad neće da propadnu. Današnje blue chip akcije, ne znam da su 2 ili 3 osnovi njih, a gro njih je, sad čekaj, sećate America Online, Yahoo, to su nekad bile najbolje super akcije. Mega dobre akcije, danas ih nema. Tako, nije u zavisnosti, tako da neka znanja moramo da imamo, neke stvari moramo da razumemo. Da razumemo zašto mi mislimo da u ovakvu akciju treba investirati. E sada, meni kao ekonomisti i čoveku koji je ono, radio i po bankama i umem da čitam bilanse preduzeća, da razumem te stvari, meni je to zabavno, izazovno i na neki način me kao sastavni deo posla. Postoje investiranja gde ne moraš ti da budeš taj koji će da analizira tržišta i to, nego takozvani ETF-ovi, znači da možemo o tome da razmišljamo kao da platimo osobi koja će rukovoditi našim novcem i kupovaće portfolio, znači veći broj akcija skupljene u jednu. Mm-hmm. Znači, ovaj ETF, znači kao ti takozvani fondovi, koji u sebi sadrže razne neke akcije u određenom odnosu. I sada to može da bude, recimo, fond samo mi verujemo prosto u tehnologiju, mislimo da je tehnologija prava stvar i to želimo da investiramo, i oni kupuju samo tehnološke akcije i postoje ti portfolio menadžeri, ljudi koji aktivno upravljaju, ove akcije kupujemo, ove prodajemo, aha, ovi sada su trenutno aktualni, ajde malo ćemo da kupimo Apple, malo ćemo da prodamo Teslu, malo ćemo i napravit ćemo znači jednu strukturu koja u celokupnom portfoliju ima, na primjer, 6% Tesla, 9% Taiwan Semiconductora, 3% Apple-a, 2% Microsoft i tako nekih 20, 30, 50, 500 akcija. I u određenom odnosu, znači, bukvalno imamo, da kažemo, sve te akcije kroz jednu akciju koju smo kupili. Mi kupujemo u suštini akcije fonda koji
kupuje akcije, kompanija. I aktivno upravlja njima, što i je mnogo menja, važno. Znači prodaje, tako kupuje. Tako. Ovi su loše poslovili, ajde će da izađemo iz njih, ajde malo ćemo da se pojačamo, aha, sada su, otko znam, nanotehnologije su sada popularnije, hajde sada ćemo malo više da ulazimo u to, izaći ćemo iz 3D štampača, očigledno je to bio samo hype, to nije, ono, 3D printing, to očigledno nije priča, mislim, pričam na pamet. Ljudi koji se time aktivno bave, da mi ne bismo morali time da se tako bavimo. Tako. E sada, dobra stvar je... Samo da razumemo, znači ti time kada kupiš akcije tog nekog fonda, koji mogu da budu raznorazni, znači pomenuo si da mogu da se baziraju na tehnologiji, postoji onaj najčuveniji možda princip investiranja koji voli kao Warren Buffett, investirajte u fond koji replicira S&P 500. S&P 500 je 500 najvrednijih kompanija na američkoj, na njujorskoj berzi. Tako, je, tako, je. Tako da one se menjaju kroz vreme i taj fond koji prati taj S&P 500 listu, on u suštini uzima akcije 500 najvrednijih kompanija. Pre 20 godina to su bile, ne znam, Yahoo, Nokia, Sony, Ericsson, danas su Apple, Amazon, Facebook i tako dalje. Samim tim što se kaže najsigurnija, ali s druge strane najmanji prinos možda. Tako je, mada opet prinos je. Znači, da ne veći nego štednja. Značajno veći nego štednja, ali S&P može da bude negativno u recesivnim godinama, S&P bude negativan. Tako znači, čak u on se u suštini, mislim, i ti fondovi, generalno, koliko sam razumio, postoji princip da se to investira za dugoročno. Znači, ne da biste prodali sutra, ne da biste trgovali na dnevnoj bazi, nego to kupite i to se vremenom gradi na principu, kako oni to kažu, compound interest, interes koji se akumulira, kamatna stopa koja se akumulira tokom vremena i onda u suštini taj novac naraste, pa vi možete pod stare dane, ne znam, kupite neki dvorac, kuću, šta god, ili ostavite da ne preteraju. Ali to su opet neki principi investiranja. Zašto ETF? Zato što time istovremeno kroz jednu akciju vi držite u suštini akcije više kompanije. Tako je. I što je još važnije, neko drugi se bavi upravljanjem tim fondovima. Ne morate vi da razmišljate o tome da li je, otko znam, biogenetika next big thing ili nije. Postoji osoba koja se time aktivno bavi, portfolio menadžer, nećete imati 100% godišnje znači prirast od 100%, niti išto slično. Budete srećni ako bude 10%, često bude i manje, i 4, 5, i 7, bude i u dobrim godinama, bude i 13, i 15, i 17, znači bude, ali to je nešto što je, da kažemo, posebno za početnike, idealna stvar. Da se prosto naučimo kako berze funkcionišu. To je to čak može da se kaže da ono neka berzanska kultura, odatle treba krenuti, jer sve ostalo je previše rizično, nemamo mi tad znanja da bismo mogli da pametno, da ono prosto ajde kao prva mi investicija i odmah ću da idem u akcije. Mislim, ja sam to radio, priznajem, i puno sam se puta opekao, sad da ne misli neko da sam ja neki žešći stručnjak, mislim, BIP, Beogradska berza, Beogradska industrija piva, je li tako, išla priča kao da će Heineken da ih kupi. To je davno bilo, 2006. godine, čini mi se, i kao ušao sam s ne znam kojim parama, niti Heineken, pogledaj, bože, da neki Litvanci ih na kraju kupiš i ja izgubih prsi pleva para. Znaš, ali to je ono, znaš ono što kažu, Englezi se uče na koleđu, a Srbi na greškama. Znači, ja sam se konkretno na greškama učio. Dobro. Znači, imam gomilu takvih glupavih stvari i dobro, kako je vreme prolazio, shvatio sam, ono, manje sam pravio takve glupe greške, ali nisam razmišljao o ETF-ovima, a to je tada bila mnogo smislenija stvar. Ja čak ne znam na Beogradskoj berzi da postoje, možda i postoje, da, ali to na kraju krajeva nije ni bitno, nema potrebe. Bolje je to raditi preko i platformi koje smo pominjali i vezivati se za svetske na velikim berzama, jer na kraju krajeva stanje američke privrede, jer mi na kraju krajeva investiramo u globalne brendove, znači u kompanije kojima je sedište u Americi, one pospešuju rast i razvoj
američke privrede i kupovavši ovo fondove koji su prevashodno u Americi, američka privreda je u mnogo zdravijem i boljem stanju nego većina evropske, zapravo nego sve evropske. Ovo, i tako gledano i dalje ima smisla investirati u Ameriku. Možda neko hoće da investira u Kinu, možda neko hoće, recimo ja sam nedavno mad money, znači ono čisto, ajde kao, kako bude, kontam ovo, Indija će biti rastuće tržište, ušao sam u jedan ETF, čak sam ušao i u dve kompanije u Kini, baš, ali su to pare bez kojih stvarno mogu da ostanem i ne planiram ništa da radim to oko toga narednih 20 godina. Prosto nek stoji. Da li će da upali, da li neće, vidjet ćemo. Ali nije pametno, znaš, ovdje zaista moramo da budemo oprezni kad ljudi slušaju, jer ne zaboravimo, osveni se oko sebe, šta se najviše otvara? Kladionice. Znači, ljudi zbog razno raznih razloga, jedan svakako ta želja za brzom zaradom i linijom manjeg otpora, a drugo jedno beznađe i bespuće koji običan čovjek i dalje osjeća i misli da će, ako mu prođe pravi tiket, da reši sve svoje ovo probleme. Znači, mi smo i dalje taj narod. I onda moramo stvarno da budemo oprezni oko tih stvari, oko saveta koje dajemo ljudima. Zaista ne želim da budem pogrešno shvaćen. Treba investirati, svakako treba investirati, ali treba raditi pažljivo, promišljeno i za početak sa novcem koji smo spremni da izgubimo. To je, ne mogu da naglasim koliko je to važno. I kulture o kojima pričamo, znači američka i zapadnoevropska, kako smo krenuli razgovor, znači ljudi su toga mnogo više svesniji nego kod nas. Berza nije kladionica. Da, neke stvari zaista dešavaju mimo naših očekivanja, ali nevezano od toga postoje mnogo jasnija pravila kako neke stvari funkcionišu. Dakle, ako firma dobro posluje, ako ona ima dobar proizvod, kao što znamo da Apple ima dobar proizvod i da Apple ima verne, znači Apple ima svoj ekosistem i fanove, fanatike koji su spremni da plate nenormalno visoku cenu da bi dobili taj najnoviji model. Da bi dobili najnoviji model i da Apple to sada može, na primjer, Apple je nedavno izašao sa ovakvim slušalicama po ceni od, čini mi se, $599. Ljudi bre, vi niste Sennheiser, vi niste AKG, ali jesu oni to prodaju. Kad pogledaš sada u strukturi njihovih prihoda u zadnje vreme, te takozvani wearables, znači ono što nisu ni telefoni, ni tableti, znači postoje ljudi koji će to da kupe. A znaš, Apple to radi, stvarno volim Apple da uzmem za primjer, ja prvi ne koristim Apple, dobro, imam ono, poslovni računar, ali nisam die hard fan Apple-a, uopšte nisam. Dobro. Ali jednu stvar priznajem, to je nešto što radi. Znači, to ono seamless experience, što znači, zaista, to uključiš i to šljaka. I ti to plaćaš. Mislim, ljudi koji kupuju Apple proizvode, kupuju ih zato što to stvarno dobro, lepo, jednostavno radi. E, u tu kompaniju stvarno ima smisla trenutno investirati. Znaš, volio ja, ne volio Apple. Apple je dobra kompanija. Prosto dobra kompanija, bogata, zato što sluške obične naplaćaju $600, znači njima ozbiljno preliva. Oni imaju više gotovine nego što je bruto društveni proizvod Srbije. Mislim, tako. I ne samo Srbije. Da, mnogi zemlje. Ceo Balkan verovatno ne bi mogao skupiti. Do nedavno su, čini mi se, imali 140-150 milijardi keša. Da, razumeš? Za investicije. Da, tako je. E, znači, takva kompanija, u nju ima smisla investirati nešto pre nego, e sada, pre nego tražiti možda sledeću veliku stvar. Baš tako. Sada, Apple neće, on je recimo $160 akcija, ona neće za godinu dana biti 320. Jer ne postoji ta revolucija koju ni pokojni Steve Jobs i sadašnji Tim Cook mogu sada da izmisle da to podigne toliko tu cenu. Ne, ali sigurno ćete zaraditi više nego ako držite novac u banci. A opet, treba da držite novac u banci. Znaš, mnogo je
tu treba praviti to što tema, već sad pričamo o diversifikaciji. Znači, pomenuli smo s jedne strane štednju, pomenuli smo nekretnine, pominjemo sada berzu, ići ćemo dalje pa i ka svim ostalim metodama, ali znači, znači na berzi možemo da trgujemo pre svega ETF, ajde da kažemo da je to neka možda i osnova, najjednostavnije. Obično, znaš kako suštinski isti ti je đavo, formalno ti kupuješ akciju fonda ili akciju, da, ajde, malo prepomenutog Apple-a. Ista je tehnika, ali je kad kupiš Apple, ti si kupio Apple i zavisiš samo od Apple-a, a kad kupiš akciju nekog fonda, tu su i Apple, i Microsoft, i Google, i Amazon, i Alibaba, i sve u određenom odnosu. I onda to takozvano ponderisanje, znači kada sve to umešamo, ako Apple ima i neku lošu godinu, to će mnogo manje da se oseti u tom fondu, jer je on samo jedan od 100, nego ako smo kupili samo tako, manje mogućnost zarade, ali je manji rizik. I za ljude koji tek ulaze u sve to i govorimo o dugoročnom investiranju, a ja lično dugoročno investiram, to je stvarno dobar potez. Znaš, postoje različiti stilovi investiranja. Postoje ljudi ono koji dnevno trguju, znači koji bukvalno za stalnim obrtima pri dnevnim trgovinama prave zaradu, prave višak vrednosti za sebe. Ja nemam volje, vremena, znanja da se bavim time i ne preporučujem uopšte ljudima koji u to tek ulaze. Znači prosto pričamo o nečemu što treba da nadopuni štednju. O tome govorimo, ne o trgovini akcijama kao zanimanju. Znači, time se bave ljudi kojima je to ono bukvalno dnevno zanimanje. Tako. I to je stresnija, mnogo više frustrirajuća stvar. Ti bukvalno moraš da pratiš sva živa ekonomska dešavanja i da promišljaš kako bi to moglo da utiče na tvoju akciju. E, jedna dobra stvar koju bih stvarno volio da kažem, vezana kada se uđe na berzu, i kada se krene sa tim, čovek počne da drugačije posmatra stvari. Svaku vest, znači kreće se javlja taj neki, nazovimo ga, preduzetnički duh, odnosno počinješ da gledaš kako ono što ti se dnevno dešava, znači vidiš prosto neka dešavanja u svetu, kakve bi to implikacije moglo da ima na berzu i koja akcija od toga može da profitira, koja će da gubi. To se recimo, sad ja ne umem da utvrdim da se to svakom dešava, ali ja svakako već duže vreme u svim globalnim dešavanjima pokušavam da tražim neku šansu. Pa čak i ako nikad ne uložim novaca, ono barem je zabavno vidjeti, ja cenim da zato što Rusija i Ukrajina sad ratuju, to će dovesti do rasta cene fosfora, na primjer, zbog toga i toga. Kreneš više da, više ušaš u berzu, kreneš više da razumeš i da pratiš svetske ekonomske tokove, znaš kako, ja prosto mislim da to nije loša stvar. Ono, možeš nešto od toga i da zaradiš, svakako ćeš biti informisaniji i krenut ćeš drugačije da gledaš na sva dešavanja u svetu. Znaš, jedno od osnovnih onih pravila i političkih i bilo kojih prati tokove novca. Ovdje ćeš krenuti da više i da drugačije kroz tokove novca posmatraš neke stvari i postaće ti interesantno. Ako ništa drugo, imaćeš zanimljive teorije koje možda, a verujem da će uticati i na ljude da drugačije gledaju na svet oko sebe, jer kada pratiš možda malo više se okreneš ka tome kako kapital funkcioniše, onda neke te emocionalne priče koje mi vezujemo za možda geopolitička dešavanja, nećeš na taj način gledati, jer ćeš shvatiti da tu ipak ima i raznih interesa ispod tih nivoa. E sad, kada govorimo o građenju nekog svog portfolija, pored ETF-a, akcija, na berzi mogu se kupovati i, ako sam dobro razumeo, fondovi koji barataju sa obveznicama različitih. Kako to sad funkcioniš? Obveznice, onako kako ja kapiram, jesu hartije od vrednosti koje su u suštini neko izdaje da prikupi novac i garantuje da će na kraju izvesnog perioda isplatiti određenu kamatu, a na godišnjem novu možda isplaćuju neku dividendu, po znacima navoda.
ako sam dobro razumio. Pa, možda kako, ja ne bih da u to ulazimo, to je to o čemu pričaš su obveznice firmi. To je relativno uslovničeno, ne bih volio da se ljudi krenu time od starta da bave. Obveznice o kojima se inače često na berzi, mislim, fondovi koji trguju obveznicama, vrlo često su u pitanju državne obveznice. Da. Državne obveznice, a posebno, znači, američke državne obveznice se smatraju ono, hard cashom. To je najsigurnija hartija od vrednosti koju možeš da kupiš i isto ti je kao da imaš novac. Ja lično ne trgujem obveznicama jer to nije tako gledano, iako nije potpuno isto, radi ću držati novac u banci. Znači, ja u svojoj strukturi nemam obveznice. Ja lično, jer nisu mi dovoljno primamljive i interesantne. Ja ne radim sa njima, ali one su svakako daleko sigurnije, posebno jakih ekonomija, tipa američke sa vrlo niskim kamatnim stopama ili nulom u ovom momentu, zato što su za retail investitor, znači za fizičko lice, nemaju neku posebnu vrednost zato što su jako mali prinosi na njih. One imaju mnogo više smisla za institucionalne investitore koji također žele da diversifikuju svoj portfolio. I onda kad rade tako, onda deo sredstava investiraju u takve fondove. Znaš, institucionalni investitori, to su fondovi koji barataju velikim novcem, na primjer, osiguravajuća društva. Osiguravajuća društva imaju tačnu obavezu kakvu ono u šta smeju, u šta ne smeju da ulažu. I ona, zato što moraju da uvek imaju određenu količinu novca na raspolaganju, njima država dozvoljava da tipa 70% portfolija mora da bude u nerizične hartije od vrednosti, a to su tipa američke obveznice. I njima ima smisla da diversifikuju tako da je jedan deo u obveznicama, jedan manji deo u akcijama. Ja kao fizičko lice nemam lično potrebu da idem u obveznice, ja prosto lično ne investiram u to. Tako gledano, ima svog smisla, mislim, početnik investitor stvarno ne mislim da će iskoristiti one prednosti koje investiranje u obveznice može da da. Posebno državne obveznice. Obveznice koje izdaju firme su nešto drugo, ali one su mnogo skopčanije sa rizikom, a to stvarno ne bih voleo da ljudi sa tim kreću. Znači, prosto treba imati, treba ono neko vreme da prođe da savladaš neke stvari. Ti možeš svakako u fondove, ali tu su prinosi takvi da je razlog zašto to želiš da radiš i upravo ta neka diversifikacija koja kod retail investitora koji se igra sa malim novcem ne može suštinski da dođe do izražaja. Ne može da daje one prednosti koje može velikim fondovima koje žele da izbalansiraju i uravnoteže svoju aktivu, odnosno novac koji su investirali. Mm-hmm, jasno. Sad kada govorimo o tom generalno investiranju u akcije, ako kažemo sada da imamo ljude koji žele da, to bude možda informacija za njih, koji žele da kupuju akcije određenih kompanija. Znači oni ETF možda im nije interesantno ili prosto već imaju taj u tom... U ili imaju insajdersku informaciju. Ili imaju insajdersku, dobro. Onda njima ne treba ništa, oni su okej. Okay. Ako govorimo znači da o tome da žele da investiraju određene akcije, recimo, pomenuli smo Apple, Coca-Cola, Microsoft i tako dalje, sve neke kompanije koje su oko nas, da kažemo, i ono, znam da Warren Buffett ima jedan od principa, to je da ulažeš ono što poznaješ. Apsolutno. Znači, ako poznaješ, ne mora to nužno da ti radiš u toj oblasti, ali da znaš šta je. Kako znaš oni prave novac da. I šta je ono što oni isporučuju, gde prave vrednost. E, to sam teo da te pitam. Šta je potrebno da pregledaš od možda finansijskih dokumenta i sve ostalo, koje informacije su potrebne da tražiš da bi razumeo kompaniju pre nego što odlučiš da investiraš u nju? Da to bude bar malo informisan ulazak u to. Educated guess. Tako, da. Znaš kako, prvo, stvarno mislim da, znaš, kad investiraš u kompanije, mislim da bi trebalo da umeš da čitaš ono, barem bazično, njihove bilanse. Znači, bilans stanja, bilans uspeha. Ono, na nekom najbazičnijem nivou, treba da gledaš da li oni
iz godine u godinu da li njihovi prihodi rastu ili padaju. Nekako je očekivano da rastu, jer ako ne, nema ni svrhe previše ulagati u tu kompaniju, iako sad ima tih kontraških pristupa, kao svi beži iz ove kampanije, ja ću da investiram, ali nećem sad o tome. Znači, prvo i osnovno, hajde da vidimo prihode. Struktura prihoda, da li je to iz onoga čime se firma bavi, ili su neke vanredne jednokratne okolnosti, tipa naplatili neko osiguranje jer im nešto gorelo i znaš, to prvo da vidimo. Da li je biznis zdrav? Da li je biznis model, znači kako firma funkcioniše, da li je posao zdrav? Da li raste? Da li prihodi rastu? Druga stvar, koja je možda čak i prva sa aspekta berze, profitabilnost. Znači, džabe meni dobar i interesantan proizvod ako ti ne zarađuješ novac. Ako nemaš sposobnost da zaradiš novac za sebe, ni meni kao investitoru nisi bitan. Tako da moramo da gledamo profit koji firma ostvaruje. Da li raste ili pada? E sad, tu pričaš o ceni akcije ili profitu je njihov generalno? Ne, govorim o bilansima firme. Znači, ti imaš ono bilans uspeha, bilans stanja, znači koliki su prihodi na kraju kalendarske godine. Recimo, prošle godine su bili 780 miliona, ove godine su prihodi 930 miliona. Znači, prihodi rastu, što idemo što gore, dobro. Da. Tako je. Profit, ono što ostaje firmi kada poplaća sve troškove, da li raste ili se smanjuje. Tu moramo da budemo, na nivou profita moramo da budemo oprezniji. Zašto? Treba bolje da razumemo šta se tu stvarno desilo. Da li je firma prosto morala da smanjuje cene ili, zato što ih je, recimo, jeftin kineski konkurent je ušao na tržište i oborio cene i ti onda uzmo Apple i njegove sluške od $590, ovo koje, znači, od jedan se pojavio Xiaomi sa svojim sluškama od $130 i Apple više ne, to se neće desiti, Apple ima die na svoju basu, farmi, ali ono, hipotetički pričano. I pojavio se, znači, konkurent sa podjednako dobrim ili čak boljim, a jeftinijim proizvodom, svi se okreću njemu, tebi pada prodaja, šta ćeš da radiš, između ostalog morat ćeš da i ti oboriš svoju cenu slušalica. Samim tim, tvoji prihodi padaju, ali i profit na kraju dana. Jer ako si ti slušalice prodavao po $590, a tvoji all-inclusive troškovi su bili $500, što u slučaju Apple nije, mnogo su manji, ali ok, da kažemo da jesu, ti si zarađivao $90. Ako se pojavi konkurent koji prodaje po mnogo nižoj ceni i ti obaraš cenu, tebi ti prvo jedeš svoj profit. Kad jedeš svoj profit, manje ostaje, prosto akcija prati ono, cena akcije prati ono što se stvarno dešava sa tvojim poslom. Ako posluješ sa gubitkom, pa mislim, zdrav razum mi kaže da ne želim da ulažem u tebe, jer ne verujem da je tvoj biznis model dobar. Profit, i tu kažem treba biti malo oprezni, profit sa druge strane mora da, znaš, ponekad firme moraju da deo profita investiraju, da i firme investiraju da bi mogle da se bore sa konkurencijom, znači ovo, da bi sutra bile podjednako dobre, zanimljive i atraktivne, deo profita izdvajaju da bi investiraju u nove pogone, u novi razvoj i slične stvari, da bi mogli da i u budućnosti prave rezultate. Tako da, ako profit pada, ne znači nužno da je firma loša i da je firma u problemima. Treba razumeti šta se dešava. Ali ako prihodi padaju, ne vidim mnogo trikova da to može da ima neku pozitivnu konotaciju. Zatim, free cash flow, odnosno koliko gotovine firma ima na računu. Posebno firme koje posluju duži niz godina, one su jednostavno mašine za pravljenje para, Apple je jedna mašina za pravljenje para i oni konstantno imaju gomilu keša na kome sede. Google takođe, Amazon takođe. Znači, takve firme su dobre za investicije, jer one em su bogate, em su profitabilne, em, što je jako važno, ukoliko se nešto dešava, na primjer, nazire se novi konkurent koji bi mogao da im ugrozi poslovanje. Šta Google radi? Dođe i kupi ga.
i najčešće ga zatvori. Ako mu se dopadne tehnologija, preuzme je i, da, i krene Facebook to da radi. Facebook je tako kupio Instagram. Da, s tim što nije dovoljno, i dalje se smatra da, da Facebook nije u potpunosti iskoristio ovo mogućnosti. I mogućnosti Instagrama. U međuvremenu su se pojavili i konkurenti tipa TikTok, Snapchat, levi, desni. Ali da, i Facebook, da, to je, i Facebook leži na, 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 znači, poenta priče, oni leže na novcu, kao ono što smo na početku pričali vezano za štednju, znači oni su napravili neki svoj backup plan, tako, za slučaj da da im zatreba za šta god da se ne, desi, šok imaju, neki ili za investicije. Upravo. Ili ukoliko se nešto skroz novo desi, oni mogu da odu u tom pravcu, da naprave bukvalno side business i da krenu time da se bave ovo mnogo više. Znači, bukvalno su spremni i fleksibilniji su na tržištu. I u takvu kompaniju želim da ulažem, za koju znam, jer tržište to, živa je stvar, uvek može svašta nešto da se desi. Ali šta god da se desilo, dobro mi je da sam uložio u kompaniju koja je spremnija pre nego neko koje je ono na ivici žileta. E sad, to su te kompanije koje su velike, moćne i svi vide da su oni takvi i njihova akcija neće skakati ne znam koliko. To su akcije koje imaju vrednost, znači koje svojim investitorima daju takozvanu vrednost i ti shvataš da su one takozvane value akcije. Postoje i akcije koje su uglavnom novije karaktera, znači nisu dovoljno dugo na tržištu, da kažemo tržište ih ne poznaje dovoljno, ali oni imaju eksplozivni rast i to su takozvane growth, odnosno rast akcije, gde prihodi ove godine su bili 200 miliona, sledeće godine su milijardu, za dve godine 3 milijarde, znači nenormalno, ne ide baš. Mislim, nije polazna osnova 200 miliona pa milijardu, nego je tipa 50 miliona, 140 miliona, 370 miliona, znači što su sve ogromni skokovi. I te, to su firme koje su još u povoju, još su u razvoju, nisu dosta, to nije Coca-Cola. Mm-hmm. Coca-Cola već toliko ima učešće na tržištu, da kažem, ne znam šta treba da smisli da bi ona uzela neki ogroman deo tržišta. A ovo su nove kompanije koje razvijaju nešto novo, grabe novi segment tržišta i to su kompanije gde možemo da očekujemo nenormalne skokove. Zaista. Naprimer, Ja sam kupovao isto takve kompanije, na primjer AMD, koja čak nije toliko nova kompanija, znači postoje, ona već 2-30 ili možda i više, svakako i više godina. Ali ja sam recimo 2017. kupio AMD koji je tada bio $10. Ovo, njemu je akcija stvarno išla gore-dole, u jednom momentu je bila $10 da bi za dve godine otišla na $120, što kao puta 12, to nikod gazde jezde nije bilo. Ali to je izuzet, čak možda nije, možda je bolje da ovo isečemo da ljudi, znači može i 12 puta, može, ne, može se desi, ali to, ma to ne, je... Ma, ono... ma skoro i da neće da se desi. Mm-hmm. To možda bude totalno nova disruptivna kompanija, desi se ponekad, znači i ovako, ali mnogo, mnogo retko. I ja lično, sad to je moj stil investiranja, ja, to verovatno ima veze i sa godinama, ja prosto se ne igram više ni sa tako malim parama da mi je sve jedno da li ću da ih izgubim u fuzonu, pa dobro, krenut ću sutra ponovo, pa za 20 godina ću da ga napravim, prosto ja ne razmišljam, da, da. Ovo, ne razmišljam tako i to nije stil mog investiranja. Ja volim da investiram u Warren Buffett i ja tako radim. Ovo, prosto biznis koji razumem, kapiram šta ljudi rade i jako, jako bitna stvar, i to je ono što sa berzom treba razmišljati, da teraš sebe da razmišljaš onako kroz ono vremensku skalu. Gde smo, znaš ko ona glupa pitanja na intervju za posao, gde vidiš sebe za 5 godina? Ali gde je ovo, gde je ta firma za 5 godina, ko su njeni konkurenti za 5 godina, šta se desilo ili za 10 godina, da li su oni i dalje on top of their game, znači da li su i dalje glavne baje u svom selu, ili se pojavilo nešto
možda skroz drugo, a ako jeste, da su oni uspjeli u to da se uključi. Mm-hmm. Da li je biznis takav da će za 10 godina manje više biti taj? Naprimjer, biznis tipa, evo, svima nama vrlo drag Rio Tinto, znaš, ili, ajde, Glencore, kogod, znaš, prosto kopanje bakra, kopanje zlata, kopanje uglja, znaš, to je taj biznis, ti ćeš možda neku više fancy robotsku mašinu, ali ti dalje kopaš bakar, vadiš znači rudu, to da. Je tvoj biznis, prosto tu neće biti ne znam kakvih revolucionarnih to opet mora da se uzme iz zemlje, mislim, to neminovno. On je dole i možda ćeš imati bolju bušilicu. Možda neće čovek da funkcionira radi da, na tome. Da, tako je, ali... i smanjit ćeš tako, neke rizike, ali suštinski biznis je taj koji jeste. I dokle god kada ono, ta vremenska skala, zapravo nije pitanje ništa drugo do da li nama bakar treba za 10 godina. I sa ovim znanjem ja kažem da, verovatno, i treba nam još više i više. I viš, ono o čemu smo pričali malo pre, kad gledavš i berzu, neke stvari drugačije ovo poimaš. Shvatiš da bakar koji je tako ono, vrlo, znači, vrlo je bitan naravno za elektroniku kao dobar provodnik, shvataš da recimo u doba korone, kada je sve zamrlo, jel tako, cena bakra je išla na dole. Kako je krenuo oporavak, bakar je krenuo na gore. Ako mi dalje verujemo da će se društvo, kao mi mislimo da će se društvo sve više okretati tehnologiji, poluprovodnicima, elektronici, što mislim da svi verujemo, onda ima smisla da investiramo i u bakar. Možda će Intel, možda će Samsung ili neko peti da napravi najfancy čipove kosmosa, ali će sve te mašine i dalje, znači sva ta elektronika će i dalje koristiti bakar. Tako da ako je tako, ajde da investiramo u bakar. Znači, to je ono dakle, što moramo da razumemo, znači, pored financija same kompanije, znači bilans stanja, bilans uspeha, prihodi, profiti, cash flow, moramo da razumemo i stanje u industriji. I moramo da razumemo opet sa druge strane i kako se svet kreće. Da li barem da verujemo da razumemo što da verujemo da razumemo, da, ali opet da se informišemo o tome, da bismo mogli da kažemo ok, ova kompanija vredi ulagati. Ako te predoslove ne ispunimo, ulaganje u bilo koju pojedinačnu kompaniju je manje više kao da si odigrao kec na Manchester. Mislim. Da posle ja čovječam s podcasta, izgubi pare. Znači, prosto ono, znači, imaš da kao do your homework, mislim, istraži. O tvojim parama se radi. Znaš, prosto ne moraš, ali to onda možeš i na Manchester da igraš. Da, prosto, što otprilike, da. Otprilike isti fazu, mislim. Je, ne znaš da li će, šta će ići biti. Skapiraj zašto to radiš. Zašto misliš da je to ispravna stvar? Zašto ti veruješ u tu kompaniju? Vidi, možda neko razmišlja drugačije. Ja mogu samo da ti kažem svoja iskustva. Kažem, naravno. Warren Buffett i ja tako, a sad vi kako ćete. Tako. Ovo, suštinski, znaš, prosto znaš zašto si investirao u tu kompaniju jer razmišljaš da i kroz 5 godina, znaš, ako je management kompanije dobar. I Disney je super priča. Ja, znači, tu kompaniju stvarno verujem. To je dobra, velika, kvalitetna kompanija. Svi smo gledali Disneyjeve crtače, ali Disney sad više čak nije samo Paja Patak i Mickey Mouse, nego je i Iron Man, nego je i Star Wars, nego je i sve živo. Znači, ja mislim, oni Pixar uzeli. Tako je. To je crtani film, ko ne zna. Jeste, znači, od 10 blockbustera ove godine, 8 su Disneyjevih. A gde su zabavni parkovi, plus oni gađaju one franšize tipa Star Wars, znači ja kao ono ozbiljno veliki. Koji su fanovi, Star Wars fan, znaš, ono, otprilike šta god da je Star Wars. Ti bi gledao Star Wars. Nema, frke, znaš, ono, idemo. I to je super biznis model. Tako znaš, je. Mislim, ja kad gledam što sam svom detetu, kakve sam gluposti sve kupo Star Wars, čaše Star Wars, ovo, Master Yoda, ono, kao tamna strana, svetla strana, i sve je onako, bar jedno, 20-30-50% skuplje. Mislim, september, ono, školske sveske. Ajde, kao idemo da kupimo dete. Ja vidi, ono, Kylo Ren, ja vidi. I kao oni su 30-40% skupi. To je biznis model, ali to je to. Znaš, i Disney to ima.
Znači, ti sada ima situaciju, Disney je nedavno ušao u tu, ono što ga zovu, streaming wars ratove, odnosno Disney Plus, da. Sa Netflixom, sa AT&T-em, odnosno Warner Bros-om. I to, HBO također. Pa to je AT&T, to je ovo. Izvinjam dakle, se za mom neznanje. Okay. Sram. Sedijem. Ovo, oni u te, da kažemo, streaming ratove unose ozbiljan kapital. Znači, ok, HBO ima, pošto je tu i Fox, mislim da imaju Simpsonovi to, ali ovi brinu pa i Game of Thrones, ja mislim. Da, tako, ali ovi imaju i Mickey Mouse-a i Star Wars, i evo sad recimo ovaj Boba Fett, koji je zadnje izašao, znači, naravno ima ga na Disney+. I onda tako gledano, kao da hoću da idem na Netflix ili na Disney, ako kao gledam biznis ovo streaminga, streaming servisa, Disney mi ima veću težinu, bolje ono, ima kvalitet, imaju pare jedni i drugi, znači plus Disney ih sigurno ima više, a ima i potencijal da uvek može da kaže, ok, najnoviji Star Wars Limited Edition se emituje samo kod nas za nove pretplatnike. To Netflix ne može da uradi. Znači, tako gledano, ako ću da biram koju ću od tih kompanija da, u koju ću od tih kompanija da ulažem, ulagat ću u onu koja meni je, koji biznis bolje razumim, za koju kapiram da i za 10 godina će biti isto to što je danas. Jer ima ono, razumem ih, znam šta rade i vidim u kom pravcu idu, imaju dobar management, nema razloga da ne investiram u takvu kompaniju. S tim što na Disneyu nećeš praviti zarade kakve su bile kod ljudi koji su u Netflix ušli kad je Netflix izašao na berzu. Znaš, prosto to nisu isti tipovi kompanije. Pa s tim u vezi, upravo kad kažeš da postoji ta razlika između ulaganja u akcije koje su donose neku vrednost, tako zvane value akcije, da, ili one koje su za neki rast, growth tako, akcije. Tako. Pomenuo si to malo pre, kakav je lični pristup. Kakva je to psihologija neophodna svakom čoveku u pristupu akcijama, da može da istrpi situacije kada ta akcija možda ne funkcioniše baš kako treba, ali opet i da ne bude previše ushićen ako ta akcija ode u nebesa. Da. I onda sam kao, ajmo u klub, idemo, znaš, ono, imamo para koliko hoćeš. Kakav je tu nekde pristup potreban da se opet čovek malo, ajde da kažem, izbalansira i da sve to gleda zarad možda nekog dugoročnog cilja, ako ne, da se uvek seti zbog čega je u suštini kupio tu akciju. Čelični živci i kontrola emocija. Što ja, evo ja recimo, nemam. Ja pokušam, znaš kako se ja od toga branim? Time što se trudim da se ne bavim previše time. Ja sam ono što ga Berzanski zovu buy and hold investitor. Znači ja vidim, akcija je dobra, to je okej, dobar management, dobre financije, dobar business model, kupujem pa ono, da vidimo za godinu, dve, tri, gde smo. Čak i to mali ovo period, ali suštinski, ja sam investirao tako da ne planiram ništa da radim sa tim parama do penzije, osim ako mi naravno zatrebaju. Treba ti zaista neverovatna disciplina. I ponekad je nemaš. Znaš, ovo, što je najgore, imaš kontradiktorne priče. Naprimer, nedavno sam, pre jedno dve godine sam u neki nemački fintech investirao, ovo vrlo ono perspektivan, ono miljenik frankfurtske berze, znaš, su kao super akcije, stvarno dobra, lepo raste, ovo ono, i onda iz Financial Times izbacuje ovo članak, kaže ovo, ej, kao ta Wirecard, to je jedna prevara, oni fejkuju svoje bilanse. Znači, pazi, Financial Times nije bilo koja ozbiljna novina. I ono, ozbiljna optužba, ono, do nivoa, ako se ispostavi da niste bili u pravu, tužit će i ne ćemo da se osušiti, zatvorit ćemo vas. Znaš, i ja, znaš, je kao, Nema pojma Financial Times, budale. I stvarno, jednog momenta je pala akcija, pa je posle ponovo krenula da se, znači ti tačno vidiš emocije ljudi. Dve godine kasnije, da, ovo... U stvari filma, su bili upravo. Bili su upravo. Pa to imao i ovaj, kako se zove... Pa i sa Bože, zaboravio sam za Herbalife, je pa, šortovo pre 15 godina. Jeste, ali, znaš, kad vidiš...
sad ovako kad ti ja o tome razmišljamo, da li misliš da Financial Times nije stvarno, kada je njihov ono, glavni odgovorni urednik pustio da ta vest ide u, u etar, jel misliš da on nije ne tri put, nego 73 puta proverio da li jeste ili nije, jer je bio svestan da je, da, da je to rizik. Da, da je to, ne da je rizik, nego ono, znaš, ovo, ali ja eto sam mislim, ja nemam pojma, ma nema šanse, ma ko pompo, klere, bre, pa gledaj ko je sve investirao i taj, ma ne bre, nema šanse. E, tako da, čelični živci i zdrav razum da ti izdvojiš emocije od racije. Ja to ne, na kraju je bio nešto ga zovu fire sale, znači ono prodaj poštu, zašto izgubio sam neke silne pare, ovo, te stvari se dešavaju. I onda sa jedne strane imaš to jao majko, daj brzo da, da bežimo iz akcije, ono, da šo pacovi napuštaju brod, a s druge strane imaš drugo jedno istraživanje koje kaže da si, ne znam koja je beša akcija bila, sad ne mogu baš da, šteta što nam, ali u svom slučaju kaže sledeće, da si 50 godina ili tako nešto, znači držao tu akciju, koja je išla kroz, ono, bukvalno izgubi 90% vrednosti i ovo i ono, ono, na današnji dan, znači ako si imao herca da je držiš 50 godina uz sve, ono što kažeš, kad padne na 10% svoje vrednosti, daj da povadim barem pošto zašto, ili kad ono poraste 400% i kaš čoveče, to je to sad, nema šanse više da raste, znači da, da ti to stoji sa strane i pustiš da ide, danas bi zaradio neke nenormalne pare. Ali ja da vidim tog majstora koji je uspod izdržati, mislim, pričamo, ja ne uspevam, trudim se i već koliko je, od dve, kada sam krenuo, 2006, znači 16 godina se ja tim i dalje nemam te, tu čeličnu disciplinu. Mm-hmm. Imam je više, ali ova situacija, ovaj Wirecard, ovaj švabski fintech, to je pre dve godine bilo, znači nije to bilo, ne znam kad, znači i dalje ne uspevam, mm-hmm. a jeste bitno. Ali glupo da kažem to, to mora ili bez toga nemojte dolaziti u berzu, jer ja prvi, nažalost, da, da, ali, ali to je, ajde kažemo, neki ideal kome bi da, možda trebalo... Kome težimo, da, da. Jer s druge strane, ako smo govorili malo pre ovim ETF-ovima, eto i princip Warrena Buffetta jeste, ako si držao recimo malo pre što smo rekli, ako si od 80-ih godina imao, pa tad si recimo bio investitor, nebitno, ili od 90-ih pa na kraju krajeva od 2000-ih, da si samo ulagao u neki ETF koji replicira S&P 500, ovaj, ili tako neke ovaj, slične indekse, da si samo to držao i samo to ulagao, svaku dividendu koju bi eventualno dobio, da si reakumulo ponovo, da reinvestirao, ovaj, ti bi imao prinose na godišnji nivou od prilike 10%. Tako. Što, realno gledano, ne postoji šansa da bi negde drugde dao. Znači, samo je bitno da si kroz sve te minus faze izdržao, a i kroz plus faze izdržao. Tako je, ali da vidim toga koji izdržao. Viš, Warren Buffett, mislim, on ne replicira S&P, on gađa svoje kompanije. On ima svoju priču. Ali on ulazi na 50, 15, 20, znaš koji žmurke kad igram, ovo, on ulazi na dugi rok i on to stvarno ovo, definitivno da, da. Tako radi, on je, znači, investitor kome, ono, znači, ne zovu ga džabe, orakalovo mahac, znači, ono, kao proročište, jel, jer on to stvarno ima neverovatan osjećaj za biznis i on zaista, ovo, eto, recimo, on u kripto decidno nikad neće i ne želi da ulazi, ali, znači, prosto biznise u koje ulazi, on njih razume. Priča o ETF-u, koju si sad opet pomenuo, kada si uložio u ETF, ne moraš ti da razmišljaš da li je Financial Times u pravu ili nije. Postoje portfolio menadžeri koji se time tako, bave, tako. A i sve i da postoji taj udar, to je samo jedna od 50 ili 100 akcija i samim tim amortizovan je u dobroj meri taj, taj udar i mnogo ćeš manje izgubiti novca nego što sam ja izgubio. Jer sam ja 70% vrednosti. Da. A sa druge strane, i ulagati u ETF jeste nešto što se ne ulaže za par godina i to treba vreme. Tako je. Kroz koje će postojati ciklusi koji su ono, ekonomski zapisani maltene u vremenu, znači neki ciklus jednog trenutka će ići malo na gore, pa će se malo stabilizovati, pa će ići ponovno na dole i tako dalje. Tako. Ako ti opstaneš kroz te cikluse za 15 godina, otprilike ti već možeš da osjetiš neki ozbiljan, absolutno. Naravno, uz to da
nisi počeo recimo samo sa određenom cifrom, nego s vremena na vreme dodaš još malo. Tako je. Pa mislim, ako ETF-ovi daju i dividende, ne daju svi, neki ne. Recimo Warren Buffett, koji je svojevrsni ETF, znači kupovavši Berkshire Hathaway, znači to je u stvari konglomerat od nekih 20, 30, 50, ne znam već koliko akcija u kojih su Apple ima značajno veliko mesto. Ima Bank of America. Kraft Heinz, Bank of America, još par njih, ali Buffett ne daje dividendu. Dividendu zadržava za sebe, odnosno reinvestira. ETF-ovi daju. I da, ako bi, kako se zove, ako bi investirao, reinvestirao samo dividendu u to, mogo bi da lepo zaradiš. E, jedna stvar koju ne znam da se planira da me ovo, ali stvarno mislim da je da je važno. Nepopularno je, ali je važno. Porezi. I to sam ti rekao da to je, tako, evo znači, ga. To je. Ima. To sam to kad završimo sve ovi kripto i to, pa da onda podvučemo. Ajde, okay, može da, tako, da, a? Da, okay, cool. Dobro, što se tiče, da kažem, berzi akcije, tu smo negde napravili jednu strukturu. Još jedna sitnica, pomenuli smo dividende. Često može preko interneta, preko raznih influencera i tako dalje da se vidi da su dividende način za pasivan prihod. Jesu, apsolutno jesu. To ti je kao kirija za stan. Ali, i tu ima neka zvezdica, ako sam ja dobro razumeo. Pazi, dividenda se isplaćuje recimo uglavnom na kvartalnom nivou ili kako na godišnjem nivou. Da. Ona zavisi od toga koliko ti akcija imaš. Naravno. Kao što recimo smo ovde u državi, punoletni građani su u nekom periodu dobili Telekom. Ma evo mi i dalje, bespuno što se dešava s tim akcijama. Imaš, isplaćuju dividende. Isplaćuju dividende. Aerodroma, Telekoma, ma da, isplaćuju, da. Ali oni isplaćuju, znači, kao što to isplaćuju i u inostranstvu, da ne mislimo sada da Telekom ili neko mnogo tu manju dividendu daje. Oni daju, otprilike, mislim, oko euro 2 dividendu na, po akciji. E, ček, stani tu. U stvari, u principu, šta hoću da kažem, od veličine vaših ulaganja zavisi koliko ćete dividendu dobijati. Samim tim, ako nemate... To je sekundarno. Prvo je, mislim, dividenda je... Šta je dividenda? Dividenda je deo profita koji je firma planirala da podeli sa svojim akcionarima. Od onih $599 za slušalice, $500 su all inclusive troškovi, ostalo je $90. Tih $90, kažemo da ćemo da radimo sledeće. $30 ćemo da izdvojimo za dalje investicije, za novu fabriku slušalica, pošto očigledno postoje budale koje hoće da kupe slušalice. Daj da im uzmemo još više. $30 ćemo da podelimo kao bonuse menadžmentu za poslovnima. $30 onih zadnjih ćemo da podelimo kao profit za akcionare. I onda $30 puta broj slušalica koje su prodate, to je ukupan pool, znači ukupna količina koja će se rasporediti po akcionarima. Pa sad, koliko ti imaš akcija, toliko ćeš uzeti. Znači, da, koliko imaš akcija, dividenda po akciji puta broj akcija. Ali da bi imalo po akciji, znači, taj deo mora da postoji profit. Tako, firma tako, da. Mora da postoji da posluje dobro, da posluje profitabilno i da je voljna da podeli profit sa svojim akcionarima. Apple čak ima neki, ali mizeran. Da, ima kompanija koja ne isplaćuje. Sve one growth kompanije, prvo one nemaju profit, one i dalje prže novac jer tek u budućnosti treba da postanu profitabilne. Ali sav novac koji zarade reinvestiraju u podizanje biznisa. I one, kao što smo i mi krenuli sa početka da pričamo, znači investiraju danas, odriču se potrošnje danas za bolje sutra. Znači da bi mogli sutra da imaju više novca, da budu veći, snažniji i da bi mogli da podele profite. Znači, mnoge kompanije ne isplaćuju dividendu. Amazon ne isplaćuje dividendu. Google ne isplaćuje dividendu. Microsoft. Ali ima oni koje tokom svog postojanja, decenijama poslednjih, uvek su isplaćivali dividendu. Da, zato što su, to su već akcije koje, ti, gledaj, ti ćeš zarađivati ili na razlici u ceni akcije,
koja ako je dovoljno velika, ti ćeš fino da zaradiš, kao ona priča, ne, nećemo AMD, nego, znači, tipa 20-30% godišnje. Ali Coca-Cola neće rasti 20-30% godišnje. Duže vreme je Coca-Cola bila između 40 i 50 dolara. Jedna godina 40, 42, 43, 45, pa 43, pa 47, pa 42. Znači, nećeš na tome zarađivati. Ali, sa druge strane, isplaćaju dividendu. Znači, po svakoj akciji koju imaš, imaš određenu dividendu, pa puta broj akcija, jer su to kompanije koje su, ono, rekli smo već, ne može da se desi ne znam šta da bi Coca-Cola napravila neki dramatični haos na tržištu, a opet s druge strane, ni neko ne može da ugrozi Coca-Colu toliko da ona nema profite. Ona će uvek imati profite i deo tih profita će isplaćivati svojim akcionarima. Ili još bolje, Philip Morris. On i kod nas postoje. To je lepa akcija. To je klasična akcija koju kupaš zbog dividende. Jer ta akcija, ja imam Philip Morris, mislim da sam kupio 2017. Znači, to je išlo od 85, pa ode na 100, pa padne. Pa ne kupuješ ga zato što ćeš praviti razliku u ceni. Ne, nego zato što isplaćaju lepu i solidnu dividendu od 4-5%. Ili ovo naftaške kompanije ili uopšte one koje se bave energentima. Znači, ja sam ja imam par nekih naftaških kompanija gde čak nisam, do duše ja sam i zaista kupovao kad je bila, evo, sad vraćam se na ono, ali taj mindset berzanski, kad je krenula, jel, korona i sve to, ništa ne radi, ovo ono, cene naftnih kompanija popadaše drama. I baš sam konto, ok, ovo će jednog momenta ćemo da pobedimo koronu i krenut će, znači, da se vraća tržište, treba će više energente, treba će više nafte, cena nafte će da skoči. Naravno, pojma nisam imao da će da se resi ovo sa Ukrajinom i da će to biti fantastičan potez, ali suštinski oni su uvek davali jako pristojne dividende, znaš, tipa 4, 5, 6, 7, 8%. Shell daje 7-8% bruto, duše. 7-8% godišnje, to je stvarno, bre, sjajna kamata. Ne kamata, izvinjam se, ovo, dividenda. Tako da, ta akcija, ne može, ok, sad da kažem, ne može se desiti drama sa naftom. Očigledno je da može da se desi drama sa naftom, ali ovo je vanredna situacija. Kao što i korona bila vanredna situacija. Znaš, da nije bilo toga, čovjek bi ulazio u takve akcije zato što zna da oni gro svojih profita daju akcionarima. Nema tu ne znam kakvih novih investicija. Znaš, može biti neka investicija u neku novu bušotinu, ali suštinski dividende su manje više ono što mene privlači da ja uđem u tu akciju. I to je relativno sigurna stvar, ali nije zagarantovana. Naprimjer, isti taj Shell, kad je krenula ova Green Agenda priča i sve to, kad su oni krenuli da se transformišu u zeleno preduzeće i da se okreću održivim izvorima energije, rekli su sledeće: od ovih profita koje smo do sada imali, do sada ste dobijali ovoliko, zato što mi u narednih 10 godina i hoćemo da se uskladimo sa Pariskim sporazumom oko emitovanja ugljen dioksida i zato što mislimo da dugoročno nafta nema prođu i moramo da se transformišemo, gro profita ćemo zadržati i investirati u biomasu, u energiju vetra, u levo, u desno. Iako ste do sada dobijali, lupam, 3 dolara po akciji, sada ćete dobijati dolar po akciji. Znači, ume i dividenda da padne. Ali i sad ti tu kažeš, ok, meni ovo ima smisla, ajde, izdržat ću to, jer verujem da na dug rok to će mi davati, to će biti dugoročno održiva kompanija, jer kažem, ma vi ste idioti, idem u nešto drugo. Ja sam zadržao Shell, umeđu ne se desila Ukrajina, pa još nekako. Ali, da, dividenda je pasivni prihod, u smislu da je, ako nema vanrednih okolnosti, prilično očekivan. I postoje sad tu i neke kategorije tipa dividenda, kraljevi dividende i dividendni aristokrate, gde ne znam kako beše, kraljevi beše u zadnjih 20 godina, a aristokrati zadnjih 10 godina iz godine u godine podižu vrednost dividende. I postoje akcije koje, recimo, neke farmaceutske kuće imaju
taj fazon da stalno dižu dividendu i tebi je to super, znaš, prosto ne kupeš to zbog rasta cene akcije, kupeš zbog povećane dividende. Tako. A samo sam tu teo da pomenem da ima jedan, da kažem, ajde, jedan jedna zvezdica, ona. A to je da, ajde, ispunjeni su uslovi, postoji kompanija koja ima profit, ona želi da isplati dividendu, ona isplaćuje tu dividendu od 3, 4, 5%, eto, možda 7, 8, zavisno od toga o čemu se radi, da vi treba da imate zaista veliko ulaganje za naše uslove, da bi ta od, mogli da živite samo od toga. Svakako. A to si htio da... To... Da, apsolutno, da, da. Jer, pa dobro, evo, gledaj. Jer, mnogi, jer ljudi se generalno vode ka tome, aha, to je to izvor pasivnog prihoda, kupovat ću samo akcije koje imaju dividende. Okej, okay, ali super. Ima evo, pogledaj, taj zvezdica. Pogledaj, evo, ajde da kažem ovako, znači, evo baš Shell da uzmemo, ma čekaj da vidim koliko oni beše daju... Oni daju, mislim da je 25 euro centi, ne držim za reč, mislim da je, ne, nije, 80, ajde neka bude euro. Euro, znači, daju po dividendu akciji. Godišnje po akciji. Znači, koliko ti akcija treba da imaš da bi mogo da živiš od toga? Ajde kažemo da ti za život treba 700 euro. Verovatno ti treba život 700 euro. Recim. Znači, puta 12 meseci, znači, to je 8400 akcija treba da imaš jedne kompanije. Shell se trenutno prodaje po 25 evra. Znači, 8,5 puta 25 dođe ti bezmalo 200.000 evra da si investirao samo u Shell da bi imao od da bi imao 700 evra godišnji, da. Mesečno. Tako. A onda dođe korona... I padne, i oni kažu mi, ili mi moramo da se okrenemo zelenoj agendi blood truć, ne dajemo ti više evro, nego ti dajemo 30 centi, ostatak zadržamo, jer za 10 godina ćemo da napravimo da, da, da. Čudo, a tebi... To je pojena, to možda može da, bude neki onako, ajde, na par meseci kako već isplaćuju dividende, može bude simpatična svotica novca, par desetina dolara u najboljem slučaju, da čisto imaš eto tako da odeš je, na kafu. Nećeš moći da živiš, tako je, nećeš moći da živiš, mislim, evo, pa evo, i plus Shell je odličan isplatilac dividendi. Znači, to je jedna od boljih firmi koje veliku dividendu isplaćaju. Sada, koliko ti, znači, ti treba da uliš 200.000 evra samo u Shell da bi imao 700 evra mesečno. Pa mislim, ako imaš 200.000 evra, verovatno ćeš nešto drugo da uradiš s njima. Tako da, ne možeš da živiš od dividende, osim ako imaš gomilu para, a ako imaš toliko gomilu para, pa onda verovatno ćeš malo više, pa stavi u banku, pa na 1%, pa opet će da ti bude. Pa da, tako ili da kupi još neku nekretinu, pa prodaj ili iznajmi. Znači, tako. Postoji i pametniji načini za investiranje. Ne da ti svih 200.000 dolara ili evra bude u Shellu, jer onda si pogrešno uradio, onda ti sve u jednoj akciji i deliš sudbinu te jedne akcije. Nisi, ono, znaš ono što kažu, kao ne treba sva jaja držati u jednoj korpi, ali tako? Znači ti držiš sva jaja u jednoj korpi. Jasno, jasno.